Dobar dan, ja sam Livius Bunda. Za sebe kažem, a to i drugi kažu za mene, da sam pre svega čovek karatea. Dugo godina sam se bavio i novinarstvom i počinjemo jedan novi podcast, podcast koji će se zvati Livius Pita. Zašto takav naziv? Svevremeno sam imao rubriku jednom od časopisa koji se bavio borilačkim sportovima, Pitajte Liviusa. Ovaj podcast ćemo posvetiti vrhunskim karatistima, vrhunskim trenerima karatea, vrhunskim ljudima koji su bili u karateu kao sportisti, a posle su izgradili svoje neke profesionalne karijere. Među njima ima i poznatih danas pisaca, pesnika, univerzitetskih profesora i oni će biti naši gosti. Biće naši gosti i ljudi iz drugih borilačkih sportova i ljudi koji su blisko vezani za sport. Potrudit ćemo se da to bude krajnje interesantno. A gde se nalazimo? Nalazimo se u izdavačkoj kući Catena Mundi, koji su naši domaćini i njima i gospodinu Branimiru Nešiću se zahvaljujemo što su nam omogućili da ovakav jedan podcast uradimo okruženi njihovim sjajnim knjigama. I kako oni kažu da su ovo knjige za slobodne ljude. Hvala Catena Mundi i da krenemo mi sa našom prvom gošćom. Karate na ovim prostorima postoji više od 60 godina i sve generacije su maštale da jednog dana će nastupati na olimpijskim igrama. Sve generacije su maštale da će biti svetski prvaci, evropski, da će izgraditi jednu sjajnu karijeru. Mnogi su uspeli, ali niko nije uspeo da nastupi na olimpijskim igrama. I ne samo da nastupi, nego da bude i prvak, da osvoji zlatnu medalju na olimpijskim igrama. Zato naša prva gošća i naš prvi gost na ovom podcastu je Jovana Preković. Jovana, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, sensei, hvala vam na pozivu. Želela sam da vam kažem da je ovo što ste sada napravili jedan jako lep korak ka, da kažem, drugačijem usavršavanju pre svega karatista i naravno ostalih sportskih radnika, tako da mi je velika čast i zadovoljstvo što ću ja biti prvi vaš gost i gde ćemo imati priliku da popričamo i podelimo neko zajedničko iskustvo. Hvala što si ovde i kao što vidiš, okruženi smo knjigama i pričat ćemo kasnije malo i o knjigama, ali ono što je možda interesantno, ti si počela sa 4-5 godina da treniraš karate i da kažemo ceo život si u karateu. Kako je bilo? Otkud ti u karateu, početak tvog? Pa počelo sve u vrtiću kada je Roksanda, moj trener, tada Lazarevica Atanasov, otvorila karate školicu gde smo moje sestra i ja naravno bile prve, među prvim članovima koji su pisali i gde smo želeli nekako da prođemo i sve te stvari, jer smo uvek bile onako jako kao male sposobne i aktivne što se tiče svakog sporta. Išle smo i na ples, karate i školicu sporta, naravno nismo propuštale i nekako tu se Roksanda pojavila sa svojom energijom, sa svojim nekim lepim i toplim pristupom prema deci i nekako smo i jedna i druga zavolele karate i naravno pored toga što je ona donela karate u vrtiće, sestra i ja smo gledale crtani film Zmajeva kugla i taj dečak Goku koji je bio glavni akter crtača je i bio jako zanimljiv, poznao je borilačke veštine i nekako je mene to sve privlačilo da ja želim da budem kao i on i da imam neki svoj pitomi oblak, neko svoje, da kažem, nešto posebno što bi mene izdvajalo od drugih. I nekako smo
krenuo je taj period predškolskog gde sam ja u jednom trenutku prestala da idem u vrtić zato što je moja sestra krenula u prvi razred i ja nisam želela nigde da idem bez svoje sestre i u jednom trenutku je Roksanda shvatila da nas dve nismo na njenim časovima i ona je pozvala, tada smo živali sa babom i dedom, a rodili smo bili u inostranstvu gde su tamo radili, a mi smo ovde išli u vrtić i pozvala je, javio se deda moj i pitala je Roksana zašto Jovan i Jelena dolaze na časove i on je rekao, pošto smo mi iz jednog sela pored Aranđelaca koji se zove Misača, on je rekao Roksani da ne može da nas vozi, da je to jako naporno za njega i da je teško. I nekako su se njih dvoje dogovorili, Roksana ima te odlične sposobnosti da uvedi čoveka u pravu stvar, ako ona misli da jeste, i deda je na kraju popustio i vozao nas je ponedjeljkom, sredom i petkom da idemo na karate, gde ona tada otvorila kako se zove karate klub Knjaz Miloš u to vreme, i onda se vremenom se promenilo ime u karate klub Knjaz. Dobro, ali trenirala si rukomet, probala si i druge sportove? Pa, kao što sam rekla, bila sam jako aktivna, pogotovo u periodu osnovne škole, gde sam želela da probam svaki sport i trenirala sam i rukomet, igrala sam košarku, igrala sam fudbal sa dečacima, išla sam na te turnire. Nekako sport je uvek bilo moja velika ljubav i nekako mi sve to lakše mnogo išlo od ostalih predmeta u školi, tačnije fizičko vaspitanje. I nekako sam se tu uvek pronalazila i lagano mi je sve išlo. I u jednom periodu došla je do situacije da sam ja morala da biram karate ili rukomet, jer sam se u karate i u rukometu pokazivala da razumem suštinu samog sporta i da na jednu stranu moram da odem. I tu je otac moj odigrao, da kažem, glavnu ulogu, gde mi je objasnio da ja ipak treba da ostanem vezana za karate, zato što već to dugo od vrtića, kako se zove, od vrtića treniram, i nekako i Roksanda imala tu jako lepu energiju sa kojom je držala sve nas u klubu i povezivala nas sve i terala nas da budemo bolji svakog dana i gradila nam je tu neku šampionsku crtu koja je njoj bila u to vreme, mislim i sada, jako bitna za ceo klub, ne samo za mene, nego imali smo jako dobru ekipu gde smo se svi dobro slagali, borili i nekako gradili jedni druge da budemo spremni za sve. Da li je tvoja odluka da ostaneš u karatu i bilo je i zbog toga što si volila da se tučeš sa dečacima? Naravno da jeste. Kao što sam rekla, gledala sam Goku i onda je on, to je koliko god da je bio lep crtan i bio je nasilan malo, zato što su konstantno su se ispoljavale neke borilačke veštine koje su mene jako posticale da se tučem sa dečacima, i s obzirom da sam živela tu gde i odrasla sa dečacima, to su sve bila moja braća, gde smo se sa dečacima samo tučeš i ratuješ, nema šta drugo, i tako da sam ja nekako pratila taj put i on me usmerio donekle na karate. Želela sam da budem snažna i hrabra i tako sam uspela i nekad i da pobedim nekog dečaka. Nije bilo često, ali uspevala sam. Tako da mi je to sve to nekako bilo lepo, lepo sam odrastanje imala i ceo karate mi je pomogao da na neki način da shvatim da koliko je bitno biti disciplinovan, uporan u onome što voliš. Ja sam vremenom, mislim, ja sam volala sport karate kao karate, kada sam krenula da shvatam u stvari suštinu samo karate, a ne želim ni jedne sekunde. Kako je reagovala tvoja sredina? Ipak je, ti dolaziš iz tog lepog šumadijskog sela Misača, tvoje komšije, okolina, na to da ti hoćeš da budeš karatista? Pa nekako su svi to na jedan lep način podržavali, s obzirom da kad god smo išli na neka takmičenja, moja sestra Jelena i ja smo uvek donosile neke medalje i uvek su to pretežno bila zlatne ili bronzane. Srebro se slabo donosilo, nismo nikad voljeli da budemo druge, i nekako su svi podržavali to, gurali nas, pratili i želeli da
budemo dobri u tome. Poenta priče da tada u to vreme kada smo mi išli, imali smo jako lepu salu gde sam ja posle svoje škole, pravo odem u salu, treniram i nekako je bilo, da kažem, sigurno mesto gde će mladi ljudi da odu, kod sigurnog trenera gde će da se razvijaju neke lepe stvari kod jednog mladog čoveka. Tako da, naravno, mislim da svaki roditelj i svaki komšija bi podržao tu jednu lepu, taj jedan lep put. Sećaš li se svoje prve medalje u karateu? Sećam se, Roksanda je napravila takmičenje i to je bilo kihon takmičenje gde smo radili samo tehniku i sećam se da se borila sa jednim dečkom koji je isto moje godište bio i ne znam, radili smo agiuke koliko se sećam i ja sam tada osvojila zlatnu medalju. Mislim da su tada svi osvajali tako neke žute medaljice zato što smo bili mali i naravno svako dete voli da donese medalju kući, tako da je to bila moja prva medalja, da. I onda lagano ulaziš kasnije u profesionalne vode, bavljenja karateom. Koliko ima odricanja zbog svih tih takmičenja koja su te kasnije očekivali? Pa taj period kada sam ja odlučila da ću da se bavim karateom i da posle toga svi ti sportovi koji su isto pratili mene su bili otpisani, zato što sam ja u nekim trenucima dok sam trenirala gdje je Roksana držala naravno treninge, pričala nama kako mi možemo da budemo šampioni sveta, kako možemo da postanemo prvaci sveta i kako ona to pričala, ja sam nekako sebe uvek videla, šta god je ona imala neke vizije, ja sam isto to videla i ja sam neko ko je želeo i istinski se davao da bude to. Naravno, ne mogu da osporim da su cela ta ekipa koja je bila u klubu želela da postane prvak sveta, jer mislim da koga god sad pitate, većinu sportista želi da bude prvak sveta, ali to samo odricanje da vi bezrezervno verujete treneru i da ne postavljate suvišna pitanja, normalno bilo je sumnji, naravno, ali i to je sve u procesu odrastanja. Kada ste u pubertetu, normalno da ćete sumnjati i u roditelja, kamoli u trenera. Tako da ja sam videla sve to što je ona pričala dok sam ja bila mala. I ja sam rekla, ja ću da budem ta. I koliko god ona imala favorite neke, ja sam rekla, ja ću da se izborim sa njima. Ja sam namerno išla na treninzima, ja sam se namerno borila sa tim dečacima gde ona mislila da će oni da budu prvi, da će oni to da budu. Ja sam se borila ja da isplivam tu, ja da ih pobedim, ja da pridobijem njenu pažnju i toliko sam želela tu pažnju jer sam videla da ona može, da ona mene može da izgura to što ja želim i što ona želi, gde je, da kažemo, interes bio isti i nekako to mi je, ta želja za tom pažnjom je mene gurala da ja budem što bolja i što uspešnija i taj sam korak kada sam otišla da nastupim za reprezentaciju, tada sam bila Nada i otišli smo u Grčku, moja drugarica iz kluba i ja, i dešava se situacija da smo mi bile u tom trenutku klinke koje nisu znale da je u Grčkoj sat vremena unapred ili unazad, tako nešto je bilo i mi zakasnimo naravno na trening i to pokreće plakanje, kukanje, kako smo mi propustile treninge. Roksanda koliko se trudila ceo taj njen period dok je nas sve trenirala i gurala, da nam usadi te neke prave principe i stvari za jednog sportistu, da mora da se poštuju treninge, da mora da se dođe pola sata ranije, da mora da se istegne posle treninga, da mora da se sluša sensei, da mora da se poštuje sala. Mi smo nekako to svi, cela ta grupa, ta cela generacija ima usađeno to u sebi i nekako mislim da su te neke stvari koje su nama pomogle svima, meni u sportu, drugim ljudima u njihovim životima, oni su zaista uspešni u tome sada što rade, da su te stvari pomogle čoveku da bude bolji. I tako da mi smo plakale na tom takmičenju. Ja se sećam da sam bila treća. Mislim da sam bila treća. To je bilo balkansko prvenstvo za mlađe. I nekako je tad krenuo taj moj ulazak u samu reprezentaciju i shvatanje osvajanja medalje, shvatanje načina i povezanosti sa reprezentacijom i celom tom pričom koja je krenula onako posle polako da teče i da ide svojim putem. Kakav je osjećaj bio kada si shvatila da si postala
reprezentativac, bez obzira što su u pitanju mlađe uzrasne kategorije, ali sam taj osjećaj, pozvana si u reprezentaciju. Pa to je za mene bilo, ja sam se osjetila, ja sam uspešna, ja ću da vidim Mariju Mađarević, ja ću da vidim Slobodana Bitević, ja ću da vidim Miloša Jovanovića, ja ću da vidim sve te velike šampione, Dejana Umičevića, ja ću da vidim sve te šampione koje sam ja gledala sa tribina i gledala kako oni osvajaju zlatne medalje. Tako da sam ja bila presrećna i moja sestra isto zajedno sa mnom. Zajedno smo ušle u reprezentaciju jer smo se pokazale da smo jako, jako smo bile borbene. I mi smo bile oduševljene. Sećam se kad nas je Roksanda vodila na jedno takmičenje. Mi smo tada krenule ono, da ulazimo u tu priču reprezentacije. Tu su bili svi naši šampioni. Sećam se Sneža Perić, Pantić, da sam uzela od nje autogram i da sam gledala te ljude kao idole koji rade nešto što bih ja voljela nekada da radim i kako bih ja voljela da mene neko gleda u to vreme. I nekako su mi davali snagu i energiju da nastavim tim koracima. I Roksanda je radila prave stvari, vodila nas stalno na takmičenja, stalno smo se dokazivali, pokazivali. Kada odemo na treninge reprezentacije, davali smo maksimum. Nismo se štedjeli ni jedne sekunde. I mislim da je to nekako napravilo razliku i podsticaj da ja budem što bolja i da se što bolje pokažem i nekako se nametnem i naravno selektorima i da nekako ostavim jedan lep utisak da postoji neko ko će stvarno istinski da se bori, ne zato da bih ja samo bila član reprezentacije, nego neko ko želi da osvaja. Eto, mislim da sam ja se tako postavila u samom startu i mislim da je to ta postavka cijela mene držala svih ovih godina. Da li si tada sebe videla krajnji domet u sportu? Šta je to što je bila zvezda vodilja? Šta je to što ćeš osvojiti? Pa, glavna stvar je bila, kao što sam rekla, Roksanda koja je nama pričala svima, možemo da postanemo prvaci sveta. Vi možete to da uradite. I biti prvak sveta u tom trenutku je bio pojam za sve nas, zato što tako je bilo nedostižno, nedodirljivo, nešto uzvišeno je bilo u tim trenucima. Međutim, kako sam kretala u te, da kažem, kadetsko-juniorske vode, ja sam videla, ja sam tek u juniorskim, kada sam bila junior, krenula da osvajam medalje na velikim takmičenjima. Meni je prva medalja za juniore bila u Turskoj 2000, mislim da je bila 13. I ja sam tada osetila da ja mogu da osvojim medalju na evropskom prvenstvu i onda mi je sve to što je ona pričala tako bilo nekako moguće, mada sam ja opet bila klinka mala koja je tek krenula nešto da radi, ali sam se tu dobro pokazala i opet posle ne znam koliko meseci ja odlazim na svetsko prvenstvo u Španiji i osvajam treće mesto i meni to sve deluje tako dodirljivo i tako blizu i tako opipljivo da sam ja samo trebala da nastavim da radim. I ja sam, bitna jako stvar, verovati treneru šta vam priča i prepoznati trenera koji je posvećen 100% vama i koji želi ono što vi želite. I to je moja sreća koju sam ja imala i pored Roksande i njenog muža Dragana i mog kondicionog trenera i svih ljudi koji su bili u celom timu, koji su mene podržavali i prepoznali svi to i dozvolili sebi da se daju meni na taj način. I bukvalno to je kada stavite nekoga u prvi plan, da vi niste prvi, nego da će neko za bolji karate, bolji, ne znam, bolji sport, neko da pustite da bude prvi, a vi ste samo doprineli nešto da neko to uradi. Tako da, u tim trenucima kada sam krenula da osvajam, bilo je vidljivo. I, mada ja kad sam bila, ja sam uvek videla to. Uvek kad je ona spomenula to, ja sam videla da ja to mogu. Samo je bilo pitanje vremena kada će to da se desi. I ja sam se, kada sam bila mlađa, nisam toliko trenirala. Ja sam prepoznala da imam taj talent u sebi i način kako ja mogu da pobeđujem ostale protivnice. Međutim, u početku nije bilo baš lako zato što sam se jako plašila tog kontakta da ja sad uđem da se borim sa nekom devojkom. To me jako plašilo. Ja sam uvek želala da budem, da radim kate. Međutim, vremenom Roksanda nas je ubacivala stalno u vatru i stalno nas je terala da napredujemo i to je sve nekako polako krenulo svojim putem. I kako se zove, i ta seniorska prva medalja je bila 2016. godine, gde ja
sam osvojila u kategoriji do 61 kg. Prije toga u toj kategoriji, u kategoriji je bila Sanja Cvrkota, koja je dvostruka vice šampionka Evrope i bila je treća u kategoriji do 68 nakon toga što sam ja preuzela kategoriju jer se ona povredila, gdje su mene u tom trenutku dok je bila ona aktuelna, meni su predložili da ja radim kategoriju do 55 kg, gdje moj tim i ja nismo bili za to, zato što sam ja bila u periodu razvijanja i nismo željeli da taj razvitak sprečavamo sa tim što ću ja morati da održavam svoju kilažu, morat ću da se odreknem nekih stvari za koje ja u tom trenutku nisam bila psihički spremna. Sad bi bilo to drugačije jer sam ja sad sazrela, ali u tom trenutku nije bila prava opcija i mi se opredeljujemo da ja sačekam svojih 5 minuta, kad bude da bude, da se borim i da pokušam da pobedim najbolju u našoj zemlji. To je bila Sanja Cvrkota, koja je devojka koja je stvarno borila, koja je meni donekle bila idol, jer sam ja kao klinka gledala nju kako osvaja medalje na velikim takmičenjima i ona me terala da ja budem što bolje. Ja sam prolazila u klubu sa trenerom sve moguće taktike i opcije na koji način ću ja da pobedim i ona je na neki način mene postakla da ja budem što bolje, da pobedim nju, jer ja ako pobedim nju, ja ću moći nekog u Evropi da pobedim koji je stariji od mene i koji je jači možda od mene. I tako je krenula priča da, nažalost, ja sam nju pobedila na Balkanskom prvenstvu koje smo imali pred Evropsko prvenstvo u Montpellieru i ona se, nažalost, tu povredila kada smo radili ekipno i tu su bili mojih 5 minuta. Mislim, nažalost, njenu, a na moju sreću što sam ja sačekala svojih 5 minuta i ja odlazim na Evropsko prvenstvo u Montpellieru, to je bila 2016. godina i osvajam 3. mesto. I nekako tu sam, da kažem, zapečatila svoje mesto što se tiče i te kategorije i što se tiče reprezentacije. Koliko si trenirala kada si postala deo reprezentacije i za svetska i tako dalje i na kraju za olimpijske igre? Koliko neko treba da trenira da bi sve to osvojio? Pa znate kako, Snise, ja sam u treningu ceo život i vremenom kako je sve to postalo zbiljnije, to se sve nekako menjalo i sve kako je sam trening postao, sam moj pristup prije treninga je postao zbiljniji. Roksana je napravila tako da moramo da se odreknemo nekih svakodnevnih stvari, da, na primjer, ne spavamo do 10-11, nego da ustanemo ujutru u 7 sati da idemo na trening i posle toga da idemo u školu. Tačnije, mnogo ranije u 6, odradimo sat i 15 trening i onda ideš u školu. Ja sam se tako pripremila za takmičenja, u tom trenutku sam ja bila kadetkinja i ja sam ustanem ujutru, sećam se kada smo menjali zonu, zato što smo išli bilo je svetsko prvenstvo u Maleziji i ja kao kadetkinja menjam zonu gde ja radim u 5 ujutru trening u parku, sećam se, išli smo da trčimo ili smo radili karate u sali i vi shvatate da tako kad je neko mali, date mu da menja zonu i da se posveti karate i onda vi shvatate koliko smo mi bili ozbiljno motivisani i željni da radimo to i željni da se odreknemo svih tih zadovoljstava jutarnjih i da treniramo. I ne znam, mislim da su to neke stvari koje su nas ojačale, pogotovo mene koja sam bila jako lenja za trening, jer sam toliko poznavala sebi, toliko sam verovala u taj svoj talenat da ja nisam morala da treniram. Međutim, vremenom kako je sve postalo ozbiljnije, odreknemo se nekih stvari koje u suštini svi, ne možemo svi, ali kada ste mali možete da ustanete ranije da odradite nešto. Ako verujete to, ako volite to i ako želite da idete nekim putem. Tako da to je naša bila neka filozofija i mi smo je pratili, ja sam je pratila sa 14-15 godina, pratim i dan danas. Tako da to je nešto što vam trener usadi, vi to verujete u to, verujete da vam to donosi dobrobit i da ćete biti bolji ljudi zbog toga i onda se samo pratite to. Ja sam išla na žurke kada je trebalo da
se ide, išla sam na rođendane, izlazila sam, družila sam se sa ljudima, naravno, nisam sada toliko odvojena bila od normalnog života, ali ja sam se izdvajala samo zbog tih nekih stvari gde sam ja mogla da ustanem ujutru u pet, a moja drugarica nije mogla da ustane ujutru u pet i da radi nešto što je ona želala i za šta je ona volela. Tako da mislim da su to neke stvari koje prave razliku. Ti si ipak i dvostruki prvak Evrope i dvostruka prvakinja sveta i zlatna sa olimpijskih igara, do sada jedina koja je s ovih prostora sve to uspela da osvojiš. E sada, razgovarajući, poznajući te, jel, vi prateći te, bilo je kod tebe perioda kada si na velikim takmičenjima eliminisana u prvom kolu. Kako si to prebrodila? Šta se desilo? Pa desilo se to da, kao što sam rekla, ceo život se pripremao za neke velike stvari i onda kad uradite tu neku veliku stvar, a za mene u tom trenutku 2017. godine bilo osvajanje zlatne medalje na evropskom prvenstvu, gde ja u tom trenutku pobeđujem najuspešniju karatiskinju u toj kategoriji, francuskinju Lucy Ignas. I to je, preokrećem u poslednjih pet sekundi, ja preokrećem rezultat i pobeđujem na taj način. I za mene je to bila jako velika i krupna stvar, gde sam ja doživala ekspanziju emocija, jer nisam mogla da verujem da sam ja uspela u nečemu što je Roksanda pričala ceo život. I onda se desi situacija da se vi emotivno ispraznite, da i fizički i emotivno, jer ste shvatili da ste dostigli neki uspeh. E sad, nama je trebalo vremena da mi shvatimo kako ću ja da se dopunim, kako ću se napunim, kako ću da pomerim granice da dođem sada vreme za svetsku medalju. Ja sam ispunila maksimum i uvek je kod mene u glavi bilo idem postepeno, želim da budem prvak regionalni prvak, pa prvak države, pa Balkana, pa evropski prvak, pa svetski prvak, i onda sad sam ja tako nekako u svojoj glavi pakovala kockice i želala sam na taj način da gradim sebe i želala sam da cela moja sportska karijera bude stabilna karijera, a jedina stabilnost je ta da radite postepeno, temeljno i da nekako brusite sve to na jedan lep način. I posle osvajanja zlatne medalje na evropskom prvenstvu, ja sam sigurno jedno 5-6 takmičenja gubim u prvom kolu, uopšte ne mogu da se sastavim, vidim da se stvari ne menjaju, ja se treniram, dajem se, ništa se ne dešava, u jednom trenutku dolazim do neke forme koja je bila idealna, dešava se situacija da se ja povređujem pred evropsko prvenstvo u Novom Sadu, koje je bilo 2018. godine, gde ja u tom trenutku treba da odbranim titulu. Moram da kažem, sad sam se setila da posle te krize koju sam imala, otišla sam na Okinavu, da takmičenje gde sam ja tu u tom jednom danu prevazišla sve te krize koje sam ja imala u glavi i naravno s pomoć Roksande koja sve vreme pratila sve to i koja je meni pomagala da prevaziđem te barijere, jer dođete u situaciju da ste evropski prvak i ne možete da sklonite to breme, taj kamen neki s leđa koji vam otežava, sve što radite vam nekako teško i stvara vam pritisak, jer mislite da ste postali neka važna osoba, u stvari niste važni, samo treba da nastavite dalje da radite, da postanete stvarno, jer evropsko prvenstvo je na svake godine i svaki sledeće godine neko drugi prvak Evrope. I onda ja u tom trenutku odlazim na Okinavu, naravno kolevka našeg sporta, energija se osetila, otišla sam na trening kamp, imali smo 3-4 treninga tamo, ja se bukvalno budim i shvatam u stvari zašto ja treniram karate i da to nije bilo samo zbog tog evropskog zlata, da je u stvari to zato što je to volim, da je to moja suština mog bića i da ja želim da uradim nešto mnogo više od evropskog zlata i ja sam tu prebrodila sve te prepreke koje sam imala i emotivne i psihološke i tu sam osvojila zlatnu medalju i to mi je bilo mnogo bitno jer sam shvatila da mogu da prevaziđem da kažem taj neki uspeh i da ima još prostora. I desila se situacija pred evropsko prvenstvo u Novom Sadu gde se ja 5 dana pred takmičenje
povredila sam se, nije toliko bila strašna povreda, ali meni je to nekako se, verovatno i sam pritisak koji je nosio, koji je evropsko prvenstvo nosilo, da se održava kod nas, da ću da branim titelu, gde su sve oči upreto u mene, da svi mene gledaju, ja u tom trenutku nisam bila spremna da verovatno da nosim sve to i desila se povreda i nekako to me, nekako smo samo zaobišli taj pritisak koji sa strane celog mog tima koji je bio tu pored mene, shvatili su da nema potrebe da se ja nosim sa tim i da ne treba pogoršavati situaciju, jer je doktor procenio da ja ako uđem u meč, da će se pogoršati situacija. Te godine 2018. se održava svetsko prvenstvo koje je mene očekivalo u novembru mesecu i tako da smo mi zaobišli to i ja sam nastavila, naravno ja sam išla, bila sa svojim timom tamo i ja sam trenirala. Ja sam radila neke statičke vežbe, oporavljala se, spremala se u glavi za svetsko prvenstvo i nekako tamo kada smo krenuli da se baš onako striktno pripremamo za svetsko prvenstvo, opet me je hvatala neka panika, opet dolazi nešto što ja želim toliko mnogo, a ne samo ja, nego svi, cela moja okolina želi titulu prvaka sveta, jer poslednja medalja na svetskom prvenstvu za žene je opet Sneža Pantić osvojila i tako da nije se dugo osvajala. Poslednja medalja je bila 2018. isto u Madridu. Eto, na to se neke potrefile se neke stvari i nekako bili smo na Belmekenu u Bugarskoj, tamo smo se pripremali i tamo smo bio nam je običaj da odemo tamo se pripremamo i za olimpijske igre 21 dan budemo na Belmekenu i ja jedno jutro idem na trening, više ne znam šta ću sama sa sobom. I ne ide mi na treninzima, uhvatila me neka monotonija, ne sviđa mi se ništa kako radim, na koji način radim, ja se dajem, sve to super, radim sve što treba, ali nema nikakve iskre da me gura, da me vuče. I ja ovako, mislim, tu je bila neka livada i sad ja krećem da se zagrevam, to je bilo moj sparing partner Jovana Vulinović koja je meni mnogo, mnogo pomogla u celom ovom procesu. I sad Roksanda sa njenom decom traži detaljno sa 4 lista. Ja kažem, znaš, kad ćete vi da nađete detaljno sa 4 lista? Nikad, niko, ko nađe detaljno sa 4 lista? I ja, koja nikad nisam to našla, ja ovako savijam glavu i ja hvatam detaljno sa 4 lista i onda ja, mislim, to su neki znakovi, meni, to su meni bili neki znakovi koji su meni ispunjavali, koji su meni bili potrebni da ja shvatim opet zašto. Zašto sam ja tu? Zato što je meni cijel taj period bio jako loš. Imala sam povredu, teško mi je bilo da se vratim posle povrede, trenirala sam, davala se i opet se plašila u podsvesno. Uvek svaki sportista se plaši da će opet da se povredi i ta detaljna mi je nekako vratila tu neku energiju koja je meni bila u tom trenutku potrebna i oni svi kao, a je li moguće da si našla detaljinu? I ja opet spustim glavu, ja opet nađem. Ja sam našla u tom danu, u tih 5-10 minuta našla sam 2 detaljne. Mislim, verovatno ih nikad više neću naći, ali eto, to su meni bili neki znakovi koji su meni bili jako, jako bitni u tom trenutku, koji su mi pomogli da vratim plamen u očima i da nastavim da grizem dalje. Iako izgledaš krajnje nežno, da tako kažem, i to, i međutim, znala si da zapretiš svojim protivnicima neko, i takmičarski iz Turske, iz Irana i tako dalje. Zašto? Pa evo, što sam pričala o celoj period 2018. ja osvajam svetsku medalju, i opet kreće taj pad. Mislim da je normalno da posle tako velikih osvajanja doživite neke emotivne padove, emotivno se ispraznite i što je normalno i prirodno bilo. Međutim, ja se opet vraćam i dolazim u situaciju da dajem sve od sebe, da idem na takmičenja, svi pratimo taj program koji je predviđen za olimpijske igre, jer od septembra 2018. kreću kvalifikacije za olimpijske igre koje će se održati 2020. godine. Mi imamo 2 godine da se kvalifikujemo za igre i naravno za sve karatiste sve to novo bilo. Mi smo bili
svi euforični, ali mene to uopšte nije zanimalo. I mene je zanimalo da ja odem u Madrid i budem prvakinja sveta. Sad, sećam se, 2016. godine, kao svi karate proglašen, ušao je na program olimpijskih igara, ceo karate svet je euforičan, svi srećni i presrećni. Ja sam naravno bila srećna jer sam shvatila to je jedan veliki korak za sam sport. Međutim, sad mene, ja pričam sa Draganom, ovim kondicionim trenerom, Roksaninim mužem, ja kažem, ja sad kao da se fokusiramo na kvalifikacije, na te premier lige. Ma ja kažem, ma kakve premier lige, ja idem da budem prvak sveta, mene to ne zanima. I ja sam stvarno u tom trenutku tako razmišljala. Meni stvarno nisu, ne mogu da vidim nešto, to je bilo previše blizu meni, previše nekako blizu, opet daleko, jer je sve novo. A opet je blizu, sve to mora sad da se dešava, ali mene zanima da budem prvak svijeta. Ostalo mene zanima, šta ja da idem na olimpijske igre, ne mogu da postanem prvak svijeta. Mislim, ja tako razmišljam i tako nekako mene se to vodilo. I ja 2018. godine, posle cele te krize koju sam imala, otišla sam na trening kamp u Japan, gde sam se opet povratila, gde su mi dali Japanci svoju energiju, svoj dom, ušla sam u nacionalni tim Japana gde sam videla kako oni treniraju, način na koji treniraju i cela energija, atmosfera i ljubav koju su oni davali tome što su radili je meni toliko prijalo da sam se ja napunila baterije, našla ono što je meni bilo potrebno, otišla na svetsko prvenstvo, izdominirala i osvojila svetsko zlato, jer ja u tim trenucima kada sam se susretala sa tim takmičarkama, ja nisam njih mogla da pobedim ni jednom, jer smo mi imali te neke lige na koje smo se mi pripremali za olimpijske, gde smo mi želeli da pokušamo 2017. da ispratimo celu. Ja sam se susretala sa tim svim takmičarkama koje ja nisam mogla da pobedim, jer prosto su bile mnogo iskusnije, zrelije od mene i lako su me rešavale. I dolazi situacija na svetskom prvenstvu, ja se susrećem sa dvostrukom prvakinjom sveta u četvrtfinalu, dolazim do polufinala protiv Turkinje koju sam dobijala sam je stalno, devojka me izmlati, mnogo je bila jača, mnogo me pretuče, sve me boli posle nje i u finalu se susretnem sa devojkom iz Kine koja je meni jako bila nezgodna takmičarka, toliko je bila disciplinovana i uporno tome što je radila i bila u fokusu i budna da me tako lagano me reši, lagano uhvati moju grešku i pobedi me. I ja dolazim u situaciju da sam sa njom u finalu, pobeđujem nju i nakon toga se isto dešava situacija da ja padam. Emotivno sam ja postala prvak sveta, ne može mi niko ništa, najjača sam sada trenutno i normalno čim podignete malo nos, desi se pad i nekako sam se ja oporavljala od tog pada. Mi smo non stop putovali neke kampove, išli, Roksana je konstantno tražila neka rešenja da mene izbavi iz tih kriza i u jednom trenutku kada smo sve dali od sebe, ja odlazim, to je bila premier liga u Moskvi, ja se susrećem u prvom kolu sa Irankom, koja u tom trenutku oni su dosta je veliku podršku imala, kako sudijsku, trenersku, sam tim Irana je bio jako moćan i jak. I ja gubim na hantej, na izjašnjenje sudija, gubim od nje. I sad ja završavam meč i ja gledam, to je to. Mislim, ja ako ova devojka ne prođe u finali, ne povučem u repasaž, ja više nema olimpijskih igara, nema kvalifikacije za olimpijskih igara, jer prosto ja dajem sve od sebe, ja gubim u prvim kolima, to mi nikakvog smisla nema, niti ja želim da putujem turistički, ja neću da idem turistički, ja želim da pobedim, ako ne mogu da pobedim, neću ni da idem, nije mi to cilj. Naravno, postojali su planovi, programi, mi smo se pripremali naravno za sve te lige, ali opet je jako teško da neko, ja sam u tim trenucima imam 21-22 godine, ja ne osjećam neko ko je stabilan i zreo da može da nosi sve te lige, koji može da nosi te poraze i koji može da nosi titulu svetskog i evropskog prvaka. Ja stvarno nisam emotivno bila spremna i psihološki za te stvari i dolazim u situaciju kada gubim u prvom kolu i ja u svojoj glavi, to je to, ako ona ne uđe, i opet ta želja i opet neki znak unutar mene pojavi se da ja prilazim devojci i kažem mi, ti moraš da uđeš, baš sam unela sam mi se onako u facu i rekla sam mi, ti moraš da uđeš u finale.
baš onako sam je zapretila, mislim, sad mi je neprijatno kad pričam to, ali to je baš bila neka moja želja unutrašnja koja mene, baš me je terala. Ja nisam želela da odustanem od svega toga, ali opet nisam videla smisao koja gubim u prvom kolu na svakoj ligi. I ona mi je, samo ovako mi je klimnula glavom i naravno ušla je u finale, ja sam posle toga osvojila treće mesto toj ligi i naravno prikupila još dodatnih bodova koji su mi bili potrebni da zadržim mesto na rang listi, gde je išlo prve četiri sa rang liste. Ja sam uspela da se domognem još nekih bodova u toj, to je bila 2019. godina, da. Tvoj trener je Roksanda Lazarević Atanasov. Roksanda je i sama bila veliki šampion, bila ima evropske medalje i bila je istinski šampion ove zemlje. S druge strane, uspeli ste da stvorite jedan sjajan tim. Roksanda je na olimpijskim igrama osvojila dve zlatne medalje sa tobom i sa takmičarkom iz Bugarske, Ivet Goranova. Time je Roksanda dokazala da je najbolji trener na svetu karateu. I to. Šta je to? Ona ima jednu sjajnu rečenicu. I da li je to njena tajna i kako ti tumačiš njene reči, trening je sve? Znate kako, ja sam sad dosta stvari pričala o njene kakav je ona pristup imala prema svima nama i ovaj, tako kada su krenule te olimpijske igre i kada sam ja krenula da stasam u jednog ozbiljnog borca, ona je prepoznao sve te stvari i ona je neko ko je bio ispunjen donekle u njenoj samoj sportskoj karijeri, ali nešto je njoj falilo, a to je bila ta svetska medalja gde smo mi svi ja želeli da domognemo toga i davali smo sve za to. I ovaj, kako su krenule olimpijske igre, ona je konstantno je razmišljala šta treba da se uradi, kako da dođemo. Kako da znamo kako da dođemo do tih olimpijskih igra? Niko nikad nije otišao na olimpijske igre u karate svetu i ceo svet je bio euforičan i u panici nekoj, u neznanju, tražeći put do tamo. I Roksanda, pošto je jako inovativna i jako je puna vizija i jako je spremna ako nešto vidi da da sve na to. Po sve moguće što ima, ona bi dala na to. I kako smo, ne samo ona, nego cela njena porodica je takva. I ovaj, mi smo videli da to sve, ako budemo radili na taj način sa tim davanjem, sa tom emocijom, da to može tako. Ali opet dođete u situaciju tu trenersku gde vi u nekom trenutku kada sam ja bila u svim tim krizama, vi ne znate šta ćete. I dođete do, imate sportistu koji je spreman da osvoji sve, ali se nalazi u toj krizi kako da ga izvučemo odatle. I onda smo krenuli da putujemo po svetu. Naravno, imali smo podršku od svih, celog kluba, od moje porodice, od cele zemlje. Cela zemlja je davala meni podršku jer smo videli da postoji mogućnost da se ja domognem olimpijskih igara i da se možda nešto desi tamo. I Roksanda je na sve načine tražila kako da postavi, da napravi put gde ću ja moći da prođem. Jer opet sve je to individualno. A što se tiče Bugarke, mi smo nekako, ona je krenula to od još od 2015. sa Bugarskom karate federacijom, gde je imala tu jednu devojku, teškašicu, gde je vodila evropske olimpijske igre koje su se tada prvi put održavale u Baku. I ona se nekako tu povezala sa bugarskim nacionalnim timom i onda smo mi, kako sam ja išla isto zajedno sa njom, kako je ona išla tamo takmičenje i pripreme, ja sam išla ovaj sa njom i mi smo prepoznali Ivet, koja je jako talentovana, jako, jako talentovana za borilačke sportove i pogotovo za karate. Mislim da bi ona gde god bi otišla na bilo koji borilački sport da bi mogla da osvoji olimpijsko zlato. I neko smo se svi tu konektovali i ovaj, i krenuli zajedno da radimo. Krenuli smo zajedno da radimo i išli smo po kampovima u Francusku, Kazahstanu, Japanu, Španiju, išli smo svuda, po celom svetu smo išli i na taj način smo tražili tražili to šta nam to treba da mi odemo tamo na te olimpijske igre. I onda kada vi shvatite posle godinu i nešto, dve skoro godine, shvatite da ste dali sve od sebe.
ona kao trener, ja kao takmičar, svi ljudi koji su bili sa nama tu u celom timu, da vi shvatite se dali sve sebe i vi shvatite, sećam se, bila jedna situacija, ja sam videla Rafaela Agajeva, čoveka koji je legenda karatea, svetskog karatea, kako on radi. Ja sam videla kako se on daje tom treningu. To je za njega bio nebitno. Ta liga je za njega bila nebitna, jer je on već bio kvalifikovan. Ali on se čovek toliko trudio, davao, trenirao, vi vidite koliko, kao da nikad ništa. On je čovek pet puta i 11 puta osvajao zlata na svetskim i evropskim prvenstvima. I vidite kako on trenira. I ja sam nekako kroz te treninge i kroz te kampove shvatila šta ljudi rade. I da niko nema recept. Niko nema recept da ti kaže, e, ovo treba da pratiš i ti ćeš biti sigurno olimpijski prvak. Ili ćeš se sigurno kvalifikovati na olimpijske igre. To niko nije ima, ali smo shvatile da u stvari sve što nama treba jeste da se mi sada vratimo našoj kući u Aranđelovcu, našoj sali, da se sala spremi onako kako treba da se spremi i da se svi ti ljudi koji nama trebaju, a Roksanda i Dragan su jako vodili računa ko će biti i ko će doći na te naše kampove koje smo mi pravili. 2020. staje ceo svet. Korona. Nema nikoga, Roksanda i Dragan zovu ljude da dođu u Aranđelovac iz Brazila, Japana, Francuske, Rusije, šta ti jedan, sa svih strana, oni dolaze u Srbiju. Mi smo jedino mogli da dovedemo ljude, sportiste, da dođu u Srbiju i da radimo. Da radimo. Da radimo i da budemo korak ispred, ne korak, ja mislim 10 koraka ispred, jer tada su svi stali. I vi onda shvatite koliko ta žena, pričat ću samo za nju, koliko ta žena imala viziju i znala šta treba da uradi. Jer opet, ja koja sam išla na te kampove i koja sam isto znala na svoj način šta ću i kad ja budem trebala, kako ću da radim. I to je bilo, po mojom mišljenju, neko poklapanje koje je nas vodilo, koje je nas spojilo, koje je nas pratilo sve vreme i ta energija koju smo jedna drugoj davale i koja nam je samo davala. Nije bilo šanse da nas neko pobedi. U poslednje prošle godine, 2021. nije bilo šanse da me pobedi neko. Nije bilo šanse. Ja kažem, ne možeš da me pobediš, jer ja ovo živim. Ja živim ujutru, se probudim i 24 sata razmišljam o karatu i u tome kako ću da pobedim i kako ću da napravim nešto veliko. Ko može da me pobedi? Ne može niko. Ja 100% i sigurno razmišljam više nego moja protivnica. Jer znam tamo kada sam, pričat ćemo posle olimpijskim, sve te stvari koje smo radile, išle na te lige, Roksanda je vodala me po tim svim kampovima, pravila kampove u Aranđelovcu, to je sve mene izgradilo. To je sve mene gradilo, ja sam kupila iskustva, kupila sve stvari koje su meni bile potrebne da ja očvrsnem i da budem spremna kad dođe 2021. Roksanda, očito da te mnogo dobro poznaje i kad smo rekli da si i kao dete volila da se malo potučeš sa dečacima, pa si imala i petlju da zapretiš Turkinji i ovoj devojci iz Irana, a onda na svim ovim pripremama pri kraju preodlaska za Tokiju, ona je na priprema dovela i sjajne borce, muškarce iz tvoje kategorije. Jeste, to je bilo, to je jedna luda ideja bila koja se ispostavila da je bio pun pogodak. Jer toliko smo radili, dođete u jednu situaciju kada vi vidite ona kao trener, vidi da ja sam prevazišla sve te takmičarke koje su tu u mojoj sali. Ja njih dobijam lagano, ja rešavam, ja u nijednom trenutku ne izlazim iz komfora. I sada verovatno ona kao trener mora da se uhvati za nešto gde će mene nešto da izbaci. Ja sam trenirala se poslednje dve godine sa Predragom Doganić i Urošem Vojnić. To su momci, veliki momci, preko 70 kilograma koji su se tukli sa mnom i ja sa njima i oni su meni pomagali da budem što jače i što bolje. I naravno kada meni dođe devojka neka, to je skroz, kako da vam kažem, skroz kao da sam ja, borim se sa muškarcem i onda dođe mi devojke, tako je lagano reš, tako lagano pustim taj kizame zuki koji je meni bio jako dobar ili džako zuki, sve mi je nekako išlo lagano, lagano sam pratila distancu, lagano sam se osetila i onda je ona morala da nađe neki način kako će ona mene da dotakne i da me izbaci iz te komfort zone koja je meni pred olimpijske igre bila izuzetno potrebna, jer ja pre olimpijskih igara sam rešila, tačnije ja sam
kraj 2020. godine rekla sebi 21. godina je tvoja godina. To je moja godina i ja ću, nisu mi bitne bila samo olimpijske igre. Bila mi je cela godina bitna i svako takmičenje mi je bilo bitno. Kad krenem na prvu Premier ligu, zlato, zlato, zlato. Gde god budem otišla, bit će zlato. Zato što sam želela da vidim i postavila sebi pitanje kako je moguće da jedan karatista, kako je moguće da ne izgubi nijedan meč? Kako je to moguće? Jer znate vi koliko je naš sport nepredvidiv, da u poslednjim sekundama gubite, da ste prespremni, izgubite u prvom kolu, da se dešavaju tako različite i lude stvari. I onda sam ja rekla, to će biti moj zadatak. I ja sam se sve vreme pripremala za to, celu 2019, od 18. kada sam shvatila da ja u stvari treba da idem na olimpijske igre, opet posle svetskog prvenstva mi je bilo potrebno vremena da ja shvatim da postoje olimpijske igre, da postoje nešto još veće od svetskog prvenstva koje meni u tom trenutku nije bilo, ja to ne vidim. Ja vidim svetsko prvenstvo, ali ja ne vidim olimpijske igre. Mislim da niko od nas nije mogao to da vidi i onda sam se ja samo prebacila, prešaltovala da se spremam za olimpijske igre i da ću pokušati to da uradim, ali sam želela da to bude određen način. Da to bude način da ću ja tu godinu takmičarsku ispostaviti se da pomeri svetsko prvenstvo, da stave 2021. Znači, u celoj godini se dešava evropsko, kako išlo u karate u evropsko prvenstvo, olimpijske igre, svetsko prvenstvo. I ja odlučujem da ja želim da budem prva na svakom takmičenju. I dešava se situacija da ja odlazim u Tursku, da je posle od 2018. osvajam zlatnu medalju. Ja nisam od 2018. pa do 2020. bila sam u finalima, ali nisam osvajala zlato. I dešava se situacija da ja u Turskoj osvajam zlato i shvatam šta sam, ja krećem da osjećam telo, koliko sam ja napredovala, koliko sam sve što sam radila, koliko se to ispoljava na tatamiju, koliko se ispoljava u borbi, kada susretnem sa takmičarkom, koliko sam ja čvršća, koliko sam jača, sve se nekako poklapalo. I posle toga, posle te Turske, to je bila Premier liga u Turskoj, posle te Turske, najbitnije meni takmičenje za olimpijske igre je bila Premier liga u Lisabonu, gde ja ću tu znati sigurno da li sam se ja kvalifikovala ili nisam. I kako se zove, i ja odlazim tamo i mislim da to meni u celoj toj godini, tad je bio moj karate najbolji. Mislim, šteta što se to nije toliko medijski proprato, ta Premier liga, koliko sam ja bila dobra, koliko sam bila dominantna i koliko sam poena pravila na toj ligi. I naravno, tu sam osvojila zlatnu medalju, ja sam 100% bila sigurna da ću ja ići na olimpijske igre. I posle toga evropsko prvenstvo, gde sam, Roksana mi rekla, kako hoćeš to evropsko? Mislim, možeš, ne moraš da se cimaš puno, ne moraš da se trošiš ni emotivno, ni nikako, samo uradi za svoju dušu, onako. Ali kažem, meni je zadatak bio, meni lično, da cela godina bude zlatna i nije bilo šanse da izgubim na evropskom prvenstvu, bez obzira kako sam se osjećala. I onda jednog dana Olimpijski komitet Srbije te obavestio da ti ideš na olimpijske igre. Kakav je to osjećaj? Jao, i to je bilo baš ludo, zato što ceo put olimpijski, taj koji je trajao do, ajde da kažemo sad 2021. ali u tom trenutku do 2020. jer niko nije znao i ni predvideo da će se desiti ova situacija sa koronom. Meni u tom trenutku izašao je neki, evo smijem da kažem, đavo iz mene i neki stres je izašao iz mene, jer sam se ja toliko, koliko mi je bilo lepo što sam putovala, što sam skupljala iskustva, što sam gledala druge ljude kako rade i mnogo lepih stvari sam doživjela, mnogo mi je bilo naporno i na neki način teško boriti se sa svim tim velikim, da kažem, sportskim silama u karateu, gde mi kao mali, Roksana i ja kao dve male žene koje su otišle tamo da se bore sa ždajama, su tražile način kako da pobedimo mi njih. I to je bilo jako iscrpljujuće, kako i emotivno i fizički, i nama koji više nismo znali na koju stranu da udaramo. I u jednom trenutku, posle jedne lige, ja više nisam, ja sam možda ispala u trećem kolu, ja u jednom trenutku kažem Roksandi, čoveče, da li sam ja ispala zbog one palačinke što sam pojela pred juče? I onda me gledala ovako, pa Joko, pa zbog palačinke, kakve crne palačinke. Mislim, ja shvatate vi
u kojim smo mi više od nemoći ne znate šta ćete. I toliko, tako, stvarno koliko je bilo lepih situacija, toliko je bilo tih nekih teških situacija gde ne znate gde ćete, ne znate gde se okrenete, ne znate kad se okrenete, ne znate gde idete. I prosto borili smo se svim silama da se izbavimo iz tih zamki koje su nas hvatale, pa se, ne znam, uhvatimo u trenucima krize, uhvatite se za sudije su krive, oni su nama, pokrali su me, ja sam dobra, pa ne znam, ova je, ja sam bila bolja od nje, nisu mi sudili. Pa, i tako upadnete u neku zamku i onda vremenom kako traje to sve i kako razmišljate, jer ste konstantno u razmišljanju šta treba da se uradi, kako da se izbavimo iz toga, vi se izdignete iz tih situacija i onda shvatite šta treba da se radi, da se okreneš sebi, da dođeš u svoju salu, da treniraš sa pozitivnim ljudima, sa dobrim ljudima koji će da ti daju energiju, a ne koji će da te uzimaju i da te truju i da te maltretiraju, nego samo pozitivne stvari i samo pozitivno će da bude. I mi smo to i uradile. I tada, tom trenutku kada su oni javili Roksandi, tačnije olimpijski komitet je meni javio, poslao poruku, čestitamo, kvalifikovali ste se za, kao vi ste, ne znam tačno koji član, olimpijskog tima Srbije. I ja ono, ja nisam verovala, prvi jedan dan nisam mogla da verujem uopšte, zato što prvo što iz mene izašlo, kao što sam rekla, neka loša sila, energija, nešto je bilo u meni, ja sam osjetila samo, uf, olakšanje, dobro je. Ne mogu više da se borim sa onim, ne mogu više da putujem, muka mi je više od svega. I ja sam se zbog toga i osjećala, jer sam osjetila i veliki pritisak od svih ljudi koji su očekivali da ja odem na olimpijske igre i da ja predstavljam našu zemlju. Nisam se nosila sa tim uopšte. I bila sam ispražnjena zbog svih tih premier liga koje smo imali, i bilo ih je dosta, 24 premier lige i evropsko i svetsko prvenstvo, i to je bilo izuzetno naporno za jednog karatistu koji je navikao da ide samo pred evropsko prvenstvo na jedno takmičenje i pred svetsko prvenstvo na dva takmičenja. Mi smo tako ranije trenirali, tako smo radili. I dešava se situacija olakšanje, Roksanda u nervnom rastrojstvu plače, svi su ono uzbuđeni, srećni. A ja sam još uvek ono, ne verujem, mislim, nisam mogla još da poverujem da je to tek tako, i posle dva dana ja shvatam, ono, mediji objavljuju, šalju mi prijatelji poruke kako je to Strava i oko, ideš na olimpijske igre i kao super je. I ništa, mi ono, krećemo malo da se rasteritimo svih tih stvari i kreće tada korona. I sad se dešava situacija, šta da radim? Ja sam jedno mjesec i po dana, trenirala sam samo za sebe u mom selu, tamo napravili smo salu za svaki slučaj ako se nešto desi, da mi imamo gde da treniramo, doneli sve rekvizite koji nam trebaju iz sale iz Aranđelovca, i tu smo ostavili, ako ajde pauzu ćemo da napravimo, pošto naravno posle velike stvari mora da se napravi pauza učeći iz prethodnih iskustava. I oni, kako se zove, pomeraju olimpijske igre, Japan pomera olimpijske igre za 2021. godinu, i dešava se situacija da Svetska karate federacija objavljuje da će se ipak završiti kvalifikacije za olimpijske igre. I što znači? Da to povlači da Jovana Preković i svi koji su dobili potvrdu da su osvojili kvotu za olimpijske igre gube u tom trenutku kvotu i oduzimaju nam kvotu, jer Svetska karate federacija objavila da će ipak kvalifikacije da se nastavi, da se završi, a to, u tom trenutku ostalo još dva takmičenja, to je Evropsko prvenstvo u Poreču i Premier Liga u Lisabonu. I mi smo bili šokirani. Ja sam, ono kad mi je Roksanda rekla kao ipak će da se završe kvalifikacije, ipak nije 100% sigurno. Ja kažem, ne moguće, pa ne mogu oni tek tako da se igraju sa našim životima, pa ajde, dobro, možda se ja izborim nekako, ali neki drugi sportista će da doživi nervni slom, nešto će da se desi, zato što stvarno je bilo pitanje mentalnog zdravlja, jer vi čas jedno, čas imate, čas ste, ko što kažem, izašlo nešto iz vas, rasteretili se totalno, čas vam pričaju niste, ipak niste. Mislim, u tom trenutku jako neozbiljno, ali ja sam ishvatila celu situaciju i par nas je želilo da se žali. Kako je moguće da se neko tek tako igra sa našim umovima, sa našim životima? Mislim, to nema nikakvog smisla. I onda sam ja vremenom shvatila, ja ne želim da se bavim tim stvarima, ja tužim nekoga. Mislim, verovatno i ti ljudi nisu se ni toliko snašli. I sad, ajde, osvrnut ću se na Svetsku karate federaciju, koja i za nju je to sve novo. Za sve je novo, i normalno da će se negde pogrešiti.
ok, mi smo možda propatili, ali vjerojatno smo mi možda i trebali tako da doživimo te stvari i da iznesemo taj teret koji je mora da se iznese. I ja sam u svojoj glavi postavila stvari, ok, Svetska karate federacija je pogrešila, oni su, desila se takva nepredviđena situacija, ok, prilagođavam se nepredviđenoj situaciji. Kako što kaže Roksanda, sve to živa stvar i moramo da se adaptiramo. Koliko se budeš brzo adaptirao, toliko ćeš brzo i uspeti u nečemu ili nećeš. I naš i to je meni, za mene je ta korona bila plus veliki. Verujem da je mnogim ljudima štetio, ali što se mene tiče i cijela moja atmosfera koja je bila u tom karantinu dva meseca gde smo bili i nakon toga gde smo mi trenirali i kada se sve otvorilo, mi smo trenirali u Misači. Nekako to mene ostavio jako pozitivan uticaj i pozitivna atmosfera je bila gde sam ja, ne znam, trčala po njivi, trčala po njim livadama, išli smo, Dragan i ja smo, uzeli smo kajak, pa smo veslali, pa ne znam, tako vozili smo bajs, pa smo radili sve tako neke stvari koje su meni održavale moju psihu da treniram, da radim za nešto što će, mi nismo mogli da treniramo karate, nismo znali kad će šta da krene, pripremate formu, ne znate za šta je pripremate i sve tako bilo nepredviđeno, opet smo radili neke lepe stvari, radila sam judo, radila sam sve stvari koje sam mogla da ispravim u tom trenutku, ja sam radila i te stvari su mene napunile energijom, toliko sam se osjećala jako snažno, moćno, prepuna samopouzdanja i prepuna tih odluka koje su mi doneli celu 21. godinu. Predlažem ti i da tvojima tamo u mesnoj zajednici u Misaču da na tabli gdje kad se ide prema Misači piše Misači olimpijsko selo, jer to je jedno selo koje je omogućilo da ti osvoji zlatnu medalju. Ali ako odemo iz Misača do Tokija, pre olimpijskih igara, ti si bila u legendarnom Budokanu, koji je bio već pre olimpijskih igara, kad ste radili neku premijer ligu, da je već bio spreman i atmosfera je napravljena za olimpijske igre, yes, i karate. Koji osjećaj to? Moram prvo da vam kažem za Misač, oni su stavili dve velike table, stavili moju sliku, zahvalili se, sve su okačili, oni što bravo, treba. Bravo. Što se tiče olimpijske, 2019. godine je bila premijer liga gde su oni isprobavali sve kako će biti 2020. godine i Jovana odlazi na tu premijer ligu i gubi u prvom kolu. I opet vam kažem, deprimirana sam bila i to je ta situacija posle koje sam ja u Moskvi zapretila toj Iranki. Naravno, Japanci su se toliko potrudili, cela Budokan hala je bila prepuna Japanaca i prepuna ljudi koji su aplaudirali, podržavali ceo sport kao sport i meni je to bilo prelepo. I ja sam neko ko je bio u publici u tom trenutku i kada sam videla ove ljude koji rade, bore se za medalje, pogotovo ta finala, ja sam bila u sebi, sam onako pomislila, čoče, pa ja treba da budem dole, što ja sedim ovde u publici i gledam kako oni osvajaju medalje. I onda sam rekla, pa vjerojatno je opet to neki znak meni, da ja treba da se pripremim, da shvatim šta ja u stvari ne želim, a šta želim. Tako da, da su Japanci odradili jednu prelepu stvar. Prva stvar je što su uspeli da se izbore da karate ode uopšte da bude u programu olimpijskih igara i druga stvar što su uspeli da nakon ove cele korona situacije omoguće svim sportistima, ne samo karate, nego svim sportistima da dožive neke svoje snove. Tako da ja ću njima naravno uvek biti zahvalna i posle finalnih borbi, mi smo imali pres konferenciju, da se ja zahvalila javno njima zato što je napravili su istoriju, pogotovo za naš sport, tako da to će mi nekako uvek ostati u lepom sećanju dokle god ja budem razmišljala o karate, vjerojatno ceo život. I napravili su sve onako kako treba i predstavili sport na jedan stvarno neverovatan i prelep način kakav zaslužuje karate. Odlazak na olimpijske igre, ali ti si pre nego što si otišla, znala si da ćeš biti prva. I jednom prilikom si mi rekla da šetajući, jednog trenutka si rekla, Bože, daj mi neki znak. Jeste.
Znate kako sam se, ja sam ispričala sad ovdje koliko smo mi radili u stvari i koliko smo se svi davali. I evo je cela moja porodica, moji prijatelji, moj klub, moja opština, moje selo, moja država, moja federacija, svi su oni doprineli da to što smo mi uradili, da to bude tako. Ja sam imala mogućnosti, dosta mogućnosti, ja sam sve te mogućnosti koje sam ja imala, ja sam to iskoristila na jedan jako lep način i opravdala svu tu podršku koju su oni meni davali, svi do jednog. U jednom trenutku bili su ti momci tu, da se vratim na taj kamp što smo imali 2 nedelje pred olimpijske igre, dolaze momci i tu su šampioni koji su stvarili svetske i evropske medalje u kategoriji do 60 kg, moja kilaža naravno, ali opet su momci i opet dolazim u situaciju gde ja idem na trening, konstantno trema, konstantno neka muka, konstantno se borim sa nekim svojim strahovima koji su oni meni na kraju i pomogli da ja budem ono što jesam. Ali opet dolazite na trening i sad naravno momci znaju koji je njihov zadatak, da su tu u vidu da meni pomognu, ali opet, mislim, kada vi sad dođete na tatami i sad imamo neku situaciju, neće muškarac da ti dozvoli da ga devojka pobedi. To je prosto to je prirodno tako i bude teško. Ja dolazim u situaciju, moram da ispričam zato što je jako bila ključna ta situacija. Roksana je zadala zadatak da ja budem u krugu i njih četvorica, petorica se menjaju na svakih 30 sekundi i ja sa svakim moram da napravim po jedan poen. Ili ne po jedan poen, nego da napravim ukupno 3 poena. 3 poena je bilo. I sada ja ulazim u meč sa prvim tim dečkom koji je iz Rusije i dečko prolazi meni 3 noge u glavu i to je 9 poena. Ja sam ispala u startu odmah i možete da zamislite koliko sam ja deprimirana i koliko moje samopouzdanje u jednom trenutku kreće na dole. Sledeći momak, ništa, mi smo tu odradili 2 serije, ja kažem, ne mogu da izađem kao gubitnik odavde, nema šanse. A naravno, a cela sala puna, svi su tu došli, moja sestra, moji ovi sparing partneri koji su tu, Dragan sedi, deca sede, Roksanda tu. Ja kažem, Roksandi, pritom da sam ja u tom trenutku jako bila umorna, da je bila, ne znam, sredina kampa, gde sam ja iscrpljena totalno, jer ja preživljavam, to je meni bukvalno bilo preživljavanje i izbacivanje meni iz komfort zone. To je bilo izbacivanje iz komfort zone koje je Roksanda želala da, to je mislim, smisleno odrađeno. I ja dolazim u situaciju, rekao, mora još jedna serija. Još jedna serija mora, jer ja ne mogu da izađem ovde, da me oni, došli su u moju salu mene da pobeđuju, pa to ne može tako. I kaže, Roksanda, može, ali sad moraš 5 poena da napraviš. I ja rekao, jaj, majko, može, ja, ubiće me ova žena. I ništa, ja sam uspela sam napravim tih poena i tad je bio taj ključni trenutak kada sam ja osjetila da ću sigurno da budem prva. Ja sam videla sve kako je, i mnogo ranije, mnogo pre tog kampa, da ću ja, znam šta ću da radim i kako ću da dođem do prvog mesta, to je sigurno bilo. A tad je bio taj trenutak koji je meni potvrdio da ću ja da budem. Ja sam tad osvojila, u tom trenutku sam ja osvojila zlatnu medalju. I opet cela moja priprema je bila, sve se desilo mnogo ranije nego kad sam otišla tamo. Sve se to pripremilo, ja sam pobedila na tom treningu, ja sam osvojila zlatnu medalju i ceo proces punjenja pozitivne energije i ceo proces tih premier liga i evropskog prvenstva koje sam iz početne faze kada sam trebala da krenem, da tempiram formu za Lisabon, koji mi je bio jako bitan, do spuštanja forme na evropskom prvenstvu sam pokazala da u svim formama mogu da osvojim zlatnu medalju i da sam spremna za nešto veliko. I ceo put je bio taj od 2021. do olimpijskih igara, taj prvi deo godine je bio jako lep zato što su se dešavale mnogo jako lepe stvari gde sam ja izrasla, stabilizovala svoju jednu osobu koja je spremna da dođe do olimpijskog zlata i da iznese to. I tamo kada sam ja otišla, ja sam u stvari shvatila sam ja tako spremna za te stvari, tako sam postavljala, tako sam svaki dan moj postavljala. Moj dan je tekao tako što se ja probudim,
pa razmišljam u kratu, pa prošetam se malo, razmišljam, ulazim, šta ću, kako ću da se postavim tamo kad odem, kako ću, ne želim da mi odlače pažnju sportisti, tamo su bile zvezde, samo su bile zvezde svakog sporta i ja nisam želela da me oni dekoncentrišu, ja sam se mnogo pre toga postavljala stvari u glavi da bih ja mogla to da iznesem i da mi ne odvuče pažnju. Ja iskreno ti kažem, u Poreču na prvenstvu Evrope imao sam prilike da te pratim preko onog ekrana, ali kada si osvojila zlatnu medalju, vratila si se u onu salu za zagrevanje, za pripremu, skinula si svoju opremu, onu i to, obukla neku majicu i istezala si se. I onda sam imao prilike da te posmatram. Prišao sam tvom treneru Roksandi i rekao, ova devojka je fenomenalna, pa pogledaj, ona je osvojila zlatnu medalju, tamo kad si došla normalno čestitali su ti ovi, ali si ti bila jedno pola sata sama sa sobom. Ja sam rekao, ova devojka je sjajna, eto ona. Pa kaže, ona već sebe vidi na olimpijskim igrama u Tokiju. Tada sam bio uveren i kao neko eto ko je i trener u karatu, bio sam uveren da ćeš puno toga uraditi u Tokiju. Nisam smeo sebi da kažem bit će zlatna, ali sam bio siguran da ćeš dostojanstveno da reprezentuješ našu zemlju. A ti si prva sportiskinja i prva karatiskinja koja je bila u olimpijskom selu sa drugim velikim sportistima, ne samo naše zemlje, nego i drugim. Ko je na tebe ostavio poseban jedan utisak ovako od tih sportista u olimpijskom selu? Pa, jednom kada sam otišla, kao što sam vam rekla, moj fokus je bio isključivo i samo usmeren na ono zašto sam ja tamo došla. I nekako svi ti ljudi koji sam ja videla, trudila sam se, zanimljivi, privlačili su mi pažnju zato što sam, to su neki ljudi koje ja pratim na TV-u, pratim njihove uspehe, i ali sam se trudila da gledam svoj tanjir, da jedem ono što treba da se jede, da spavam, da treniram, da se šetam i da ne razmišljam o tim stvarima. Ali izdvojila bih možda naše sportiskinje, odbojkašice i košarkašice, nekako sa njima najbolju komunikaciju imala, i možda Sonju Vazić koja je izuzetan sportista, koja je ona meni prišla jer je videla da sam ja nova ovde i pružila mi neku, da kažem, podršku i dala mi malo pažnje i dala mi na važnosti, tako da ja bih možda nju izdvojila jer onako zrelo postupila prema meni kao nekome koje je prvi put tu i neko ko je mladi, neko kome treba samo ta jedna mala pažnja koja je bitna po mom mišljenju za svakog sportistu, pogotovo ako se dešava tako neka velika situacija i veliko takmičenje, ali kažem, ja sam imala jedno iskustvo gde sam otišla na Evropske olimpijske igre u Minsku i tamo, ja ne znam što se meni tamo desilo, ali ja sam toliko bila, nisam bila orijentisana uopšte, ne znam što sam mi došla tamo, meni je sve bilo drugo zanimljivije od samog karata i samog takmičenja, meni su bili pinovi, akreditacije, neskupljanje pinova, trenerke, jakne, patike, žurke tamo. Mislim, žurke, to je bio koncert neki gde sam ja jedina stajala tamo i uživala u toj muzici. Sportisti, svi koji su bili, to je meni sve više bilo zanimljivo da ja gledam sporta, ne da radim ja tamo. Tako da sam ja doživjela to jedno, mogu reći, jako teško iskustvo što se toga tiče, jer sam ja dva meča sam izgubila, jedan sam dobila i nisam uspela da se kvalifikujem za borbu za medalju, i ja sam nekako to shvatila, to meni opet bilo neki znak da ja moram da se usredsredim i da se fokusiram, i dobro je što sam na evropskim igrama prošla te sve neke stvari koje će mene čekati na olimpijskim igrama. I tako da sam ja opet naučena tim iskustvom, znala kako da se ponašam kada dođem u olimpijsko selo u Tokiju i na koji način da postavim stvari i da stavim naravno svoje prioritete. Tako da imam jako lepo iskustvo. Nisam radila, ne znam, nisam išla, družila se, ne znam, puno sa sportistima, s obzirom da je naš sport individualan sport, da sam samo tamo bila sa Roksandom, mnogo je
I plus sam navikla da tako usmeram svoju energiju. Ja znam zašto sam otišla tamo i ja sam fokusirana samo na to. Nakon toga, kada sve to završi, možemo mi da se družimo, da se zezamo, da uživamo u lepoti svega, ali moj isključivi cilj je bio da ja uradim ono što sam ja radila svih ovih godina i da se to ne protraći tek tako. Taj tvoj fokus o kojem često pričaš je ono što je sigurno sve nas koji smo pratili olimpijske igre i tvoj nastup tamo je ono što nas je oduševio. Maksimalno si bila fokusirana na svaki meč. Kada bi pobedila, silazila si od ozgo, ozbiljnog lica, bez trunke osmeha da tog trenutka sebi kaže jes, uspela sam, pobedila sam, nego si valjda već videla naredni meč i to. I taj fokus tvoj je nešto što ti je sigurno puno pomogao. Pa upravo tako. Ja sam neko ko je prošao dosta stvari i kažem, bila sam jako spremna za olimpijske igre. I nisam htela da dozvolim da me bilo kakva sitnica poremeti. I sama pobjeda i sama činjenica da sam ja u prvom meču gubila i da sam uspela da prvo, nisam dozvoljavala ničemu da me dotakne, jer meni u mojoj glavi nije bilo mjesta za toga. Ja znam šta sam sve uradila da dođem dotle i šta sam sve osjećala da bih došla dotle i šta smo mi svi prošli da bi došli dotle. I moj cilj je bio da postoji mnogo ljudi koji ne razumeju baš karate kao sport i ne razumeju šta se dešava ako ja udarim, na primjer, bacim kizame zuki ili udarim čudan mavaši ili tako neke stvari. A jedina stvar koju ćemo svi mi da razumijemo jeste moja emocija prema tome. I neko se najviše fokusirala na to. Ja bila sam jako spremna sam, ali mi je fokus bio da tu emociju koju sam ja osjetila tamo na tim igrama, da osjete svi ljudi koji su mene gledali i da na neki način predstavim karate da ga svi razumemo, da ga svi, i oni koji ne prate karate razumeju šta se dešava tu. I to je meni glavni cilj bio, jer sam ja po prvi put imala priliku da predstavim na tako visokom nivou i naravno moj karate, ali karate svetski generalno. I imali sam priliku da Srbija gleda mene i ja sam morala da pokažem nešto što oni mogu da razumeju i gde svi na neki način možemo nešto da osetimo. To je bila ta emocija i ta moj fokus, na primjer, i kao mi svi kada gledamo Đokovića, mi svi obožavamo kad je on tako agresivan i kad želi da pobedi, taj je fokus njegov koji ne dozvoljava nikome da ga remeti u tome. To ljudi svi razumeju. Ne razumemo mi svi tenis, ali razumemo tu emociju i taj pristup i taj način. Tako da je meni to bilo glavna stvar i vidim da sam ostavila veliki utisak na ljude zbog tog mog fokusa, koji meni u tom trenutku nije dozvoljavao da ja da bežim, da se sklanjam, da plašim pritiska, da se sklanjam u stranu, da postavljam sebi pitanja da li sam u stvari, da li je za mene ta medalja, da li ja treba tu da budem. Da. To su sve neke stvari koje mogu da vas skoče kada dođe do situacije da radite nešto veliko. Ja sam sa tim fokusom sve to eliminisala. Ja sam rekla, ja sam dan pred takmičenje otišla u halu, osetila celu halu, osetila energiju, pa popela sam na tatami tamo, pa odradila mečeve, sve u glavi, koje sam ja već uradila u svojoj glavi, i 100 puta, ali sam tamo, bila je prilika da pred takmičenje odem tamo, izađem i odradim sve što je trebalo. Ja sam ušla, poklonila se, odradila jedno 10-15 sekundi, meni trebalo da završim sa svima mečeve i da pobedim, naravno, poklonila se, spustila se dole i izašla. To je bila moja vizualizacija, priprema pred, to je 2 dana pred takmičenje. I tamo kad sam otišla, ja sam se postavljala, kao što sam im pričala, sam se i svaki dan sam isto postavljala stvari. I svaki dan mi je bio isti kao na olimpijskim igrama. I dolazila sam, često sam imala situaciju da me ljudi ne razumeju. I zato što sam se ja, toliko sam otišla toliko sam bila u Japanu, u Tokiju, u hali, tamo na tatamiju, da ne znam što se dešava mjesec dana pred takmičenje, ne znam što se dešava s ljudima. Uopšte nisam bila
orijentisana na trenutno dešenje, nego šta će da se desi tamo. I, i nekako nisam mogla sebi da dozvolim da ja da ispadnem iz toga. Nisam mogla da dozvolim. I kako sam pobeđivala i kako je to sve krenulo da teče kako treba da teče, mi smo tamo dugo čekali. Naš sam sistem kvalifikacije, sistem takmičenja je bilo eliminacija. Odeš na Premier ligu, izgubiš u prvom kolu, idi kući, a još veće sreće ako taj od koga si izgubio te povuče repazaš, pa ti kao se boriš za repazaš i boriš se za treće mesto. A ovdje je skroz drugačija priča. Imaš situaciju ako izgubiš da se vratiš, zato što smo svako sa svakim igrali, bile su grupe. I ove što je meni to donekle, ne samo meni, nego generalno svim takmičarima je olakšavajuća okolnost. Navikli smo, ne znam, odemo na Premier ligu u Čileu, putuješ dva dana do tamo, odeš, izgubiš u prvom kolu, ova te devojka ne povuče u repas, znaš, šta si ti uradio? Samo si se namučio što si otišao tamo i kao malo video si Čile. Mislim, meni je to bilo katastrofa. Ja sam posle takvih situacija bila deprimirana totalno. Tako da sam ja rekla, neću ja to sebi da dozvoljam, nema šanse ništa da se desi, ima to da bude tako. Kako sam trenirala, tako sam postavila stvari na olimpijskim igrama. Roksanda i Dragan su pravili te kontrolne mečeve koje smo mi imali pred olimpijske igre, gde sam ja vežbala same situacije, gde je Roksanda vežbala situacije, kako će ona da se nosi sa tim, kako ću ja da se nosim sa tim. I da je iza svega ovoga stoji tako dobra i tako osmišljena priprema, strategija, taktika za sam cele, sve što se dešava u Tokiju. I moj cilj je bio da svi to razumeju, da svi to osete. Jer svi ljudi sa kojim sam se ja susrela, oni su osetili to što sam ja osetila tamo. Oni su osetili tu pobedu. Taj osjećaj kada sam ja završila, kada sam završila finale, ja sam osetila isto što su i oni. Ja sam samo podelila tu moju emociju sa svima njima i mislim da je to nekako najviše ostavilo utisak i taj fokus i ta emocija koju sam ja prenela na druge ljude. Pre nego što spomenemo ovu finalnu borbu protiv one kineskinje, samo da te podsjetim, jednom prilikom u nekom intervju ili negde sam pročitao da ti faktički pred olimpijskih igara u Tokiju, ti mjesec dana nisi pričala sa Roksandom gotovo uopšte. A funkcionisale ste idealno. Šta je to bilo? Pa desila se situacija da mjesec dana, opet vam kažem koliko smo mi bile jedna i druga tamo, mjesec dana pred olimpijske igre, mi smo već bile tamo u Tokiju i nekako sve smo uradile što je bilo do nas. Dali smo sve. Svi koji su mene okruživali, svako je odradio maksimalno svoj posao, fizioterapeuti, doktori i ceo klub i federacija naša gde su devojke dolazile da rade samo kontrolne mečeve i moja porodica koja je, i ako ih nekad iznerviram, ćuta, neće da mi kažu ništa, da me ne bi iznervirala i da me ne troše emotivno. I onda dođe nas dve, ona je došla možda 10 dana pred olimpijske da živi kod mene u stanu i da mi da se adaptiramo jedan na drugu, jer da kad odemo tamo ne možemo da se adaptiramo tamo 7 dana pre takmičenja, to nema šanse. I mi smo živale tako i sve o čemu smo mi pričali, mi smo pratile olimpijske igre, gledale smo i šta smo radile, pričale smo o životnim stvarima, išle smo na jezero, crtale, išle smo na koncert, je bio koncert Marka Luisa, išle smo vajale, išle smo u prirodu i sve tako neke životne stvari koje mi inače jako provodimo jako puno vremena pričajući te stvari. Naravno karate u dosta, ali većina stvari se svodi na život i, nije bilo više potrebe za pričom, za tom pričom, jer dao si sve, mislim, ja sam sve dala, ona je sve dala, svi smo se dali i ako odemo tamo, samo Božja volja, nema šta drugo. Naravno, ja kada sam otišla tamo, ja sam morala da budem tačno ono što sam ja želala. Jer ja da sam uradila neku, ja da sam bila druga, ja bi poraz, to je moj poraz, to bi bio moj poraz, jer sam ja dala sve da ja budem prva. E sad, neke stvari ne možemo mi da utičemo. Ne možemo, ali to je suština bila cijele priče, da je ona videla da ću ja da budem prva mnogo ranije, da sam ja videla da ću da budem mnogo prva, da ću biti prva mnogo ranije, jer sve smo sklapale mic po mic, polako, sigurno, sa razmišljanjem i
nismo brzale. Nisam to da nešto bude brzo, nego sve polako. Sve polako i tako se nameštalo i eto, to je neka lepa stvar koja se nama desila, gde smo jedna i druga i ceo, opet moram da kažem, ceo tim, zato što stvarno ne može bez tima, mislim. Ne možemo nas dve same negde da se, kao ti sam nešto treniraš, ne može to tako. Mora da se ima ozbiljna podrška da bi se napravio jedan ozbiljan rezultat. A ja sam to imala. Ja sam sve vreme to imala i beskrajno ću biti zahvalna na to. Mislim, tim ljudima koji su trenirali sa mnom i moje porodici, naravno i celoj Srbiji koja je podržavala sve sport, ne samo mene, generalno sve sportiste, imali smo stvarno podršku i zato smo i toliko kao mala zemlja uspešni u sportu. Ali dan pre nego što si nastupala i stigla do finala, tvoja drugarica iz Bugarske, Ivet Goranova, je osvojila medalju, postala je olimpijski šampion. I ti se taj dan nisi slavila. To je ostavila si za kasnije. To je bilo jako, jako emotivno, s obzirom da smo prolazile ceo proces i ciklus priprema za olimpijske igre zajedno, da smo zajedno trenirale i ja znam šta je ona prošla i šta se njoj dešavalo i na koji način je trenirala. Ona dolazi u situaciju, uvek ja radim neko takmičenje pre nje i uvek ja, ne znam, donesem medalju pa ona posle radi i ona donosi medalju. A sad se desila situacija, i to baš na olimpijskim igrama, gde ona devojka osvaja olimpijsko zlato, tamo ih je rešila sve kako treba, mislim, odličan karate predstavila, uradila sve što treba da se osvoji zlato. I sada ja, znajući šta je sve prošla, suzdržavam emocije, jer ja ako krenem nešto, bilo šta, to će biti suze, to će biti veselje, to će biti slave, a ne mogu, ja sutra dan radim svoje takmičenje, sutra je moj dan da ja postanem to. I sve vreme suzdržavanje neko, sve vreme se trudiš da ne ispoljiš emociju, da se jer mala jedna emocija bi mogla mene da košta sutra celog dana. Tako da sam se ja toliko pretvorila u nekog robota da sam morala skroz da suzdržim te svoje emocije, da nekako zrelo postupam prema tim stvarima, s obzirom koliko sam emotivno vezana za nju, jako me je potreslo sve to, jako sam bila uzbuđena i srećna i uveče nisam mogla, ja inače pred velika takmičenja mogu da spavam uveče, nemam uopšte problem, međutim dešava se situacija da ja to veče nisam mogla da spavam celu noć, jer sam toliko, ne zbog sebe, što ću ja sutra da nastupam da idem na te, nego zato što se desila jedna, nešto prelepo se desilo njoj i ja sam bila deo toga i meni je to bilo neverovatno. I onda ne samo ja i Roksana, mislim, obe smo doživele istu emociju, istu stvar, ali smo se nekako suzdržavale da to nekako potisnemo i da uspemo da prevaziđemo do mog takmičenja, do mog dana i nakon toga da kada se završila finalne borbe i kad sam ja osvojila zlato i ja kad sam posle tek ukapirala da se to sve završilo, jer sam ja toliko bila u tome bukvalno opčinjena s celom energijom i atmosferom i tim fokusom, dok sam ja izašla i shvatila da smo obe uzele zlatnu medalju i da smo obe iz iste stvari, istu stvar radile i da smo iz iste sale, istog dođa izašle. Iz Roksandinih ruku. Tako je, da. I iz njenog tog celog sistema koji ona pravila, da to nikla su dve olimpijske medalje i to je istorija, to je prosto nešto što će vekovima da se pamti, da se piše, da se zna. Ne znam, to je bilo neverovatno. Meč sa kineskinjom, dobro ste se znale i pre toga i taj meč je završen nerešeno. Međutim, ti si imala, bila si aktivnija i tako dalje, i ono što ti ne voliš, rekla si da ne voliš, bilo je na izjašnjavanje. Jeste. Pobedila si zasluženo, ko je to osjećaj bio? Ja ne mogu taj osjećaj da opišem. Ja opet pričam ljudima kad god me pitaju, ja ne znam kako da opišem tu emociju, jer to je nešto kada ste uložili, dali celog sebe u nešto i dobijete rezultat toga. Eto, ja bih tako nekako
povezala te dve stvari. Jer s obzirom da sam ja sa ovom devojkom već radila bitan finalni meč, ja sam sa njom radila i svetsko prvenstvo, ovo znamo i jedna i druga da ako pobeđaš ti si istorija. Mislim, svako ko mi sve četiri devojke koje su uzele medalju su istorija. Ali opet biti prvak, olimpijski prvak je nešto verovatno ima posebnu težinu. I meni u tom trenutku, prošlo mi je kroz glavu, je samo da ne bude izjašnjavanje. A ne znam što mi je prošlo kroz glavu, zato što ja nikad ne razmišljam tako, ali mi je prošlo, ne znam, ne znam što mi se to, nisam, toga sam se plašila. I dešava se situacija, u celom meču mi smo se tu nešto borili, nije bilo poena, i bila je situacija možda poslednjih 20 sekundi, sam rekla idem na sve ili ništa, ne zanima me, baš me briga da mi prođe neki udarac i poen, uopšte me ne zanima. I ja sam nekako trudila se da što više želje i hrabrosti i svega unesem u taj meč. I da sudijama objasnim da sam ja ta, da meni moraš da daš zastavicu. I ja sam jako, i u situaciji kada smo završili finalnu borbu, i sad sudija odlučuje ko će da pobedi. I ja razmišljam, čoveče, moguće da sam to sebi dozvolila, da mi sudija odluči da ću ja da pobedim. Na taj način, olimpijski, meni to prošlo kroz glavu. Međutim, ja kako stojim i sad kreći, glavni sudija podiže za kineskinju i ta žena, sudijica koja podiže isto za kineskinju. Ja vidim dve crvene, mislim, za crvenog dve. I ja gledam, Bože, i onda vidim plavu i okrećem se i kapiram da je i tu plava zastavica i tu da je 3-2 za mene. I ja onda shvatam, čoveče, pobedila sam, to je to. I onda sam toliko bila sam jako ponosna, puna sam bila ponosa jer sam doživjela da karate bude olimpijski sport, da ja odem na olimpijske igre i ja osvojim zlatnu medalju i nakon toga svi su bili presrećni zbog toga i to je bila treća medalja za, tačnije druga u tom trenutku za Srbiju. I ja onda u tom trenutku osjećam ogroman ponos. Ja nikad do sada se nisam toliko ponosno osjećala nego kada sam osvojila tu medalju, kada su mi oni stavili olimpijsko zlato i kada sam se popela na postoj. Ja sam mogla, ja ne znam kako, ja sam skakala kada sam se sklonila tamo od javnosti, ja sam unutra vrištala, skakala, nisam mogla da se obuzdam, da se smirim i nisam mogla ni da poverujem da sam to uradila. I ja gledam Roksandu i ona isto u nekoj emociji čudnoj. Jako, čoveče, mi smo, šta smo uradila, čoveče, prelepo. I kada sam shvatila, je bio trenutak kad sam ja sela na onu stolicu i piše ako gold medal. Ja sam tada ukapirala da sam ja osvojila zlatnu medalju, jer sam ja ovako spustila glavu, stavila ovako glavu i gledam dole u pod, gledam, i piše kao zlatna medalja, kao gold medal. Ja rekao, čoveče, zlatna medalja. I ja onda ponavljam zlatna. Čuče, mi smo zlatno. I sad Roksana tu sedi i snima, pošto je hvatala sve moguće trenutke. Ja kažem, čuče, pa mi smo osvojili zlatnu medalju. Ja pokušavam sebi da pričam da sam ja osvojila, ne mogu da se osvestim uopšte. I ne znam, mi smo posle tu ceo dan, posle tih finalnih borbi, ja sam ostala do 3 sata ujutru, išli smo na doping test i čekali smo prevoz i gužva je neka bila. I sad vi ste umorni, ja sam toliko bila umorna i sad ja razmišljam, i držim ono medalju, onako mi je bilo lepo, nikad se u životu nisam toliko, bila sam mnogo srećna kada sam postala prvak sveta, ali stvarno ima posebnu draž i posebnu težinu ta medalja, jer kad razmislite koliko je tu sportista, koliko je tu sportista na vrhunskom nivou, koji su svašta uradili da bi došli dotle i pogotovo da bi osvojili, koliko truda i znoja proliveno u svemu tome i emocija i tuge i mržnje i ljubavi i strasti i svačega je tu i shvatite da je vredelo sve to, da je vredelo da sam uspela da izguram sve to što je bilo iza mene, celu tu težinu i lepotu i težinu te lepote i težinu te cele medalje sam uspela da izguram, da iznesem i još uvek moje mišljenje da još uvek nisam svesna same veličine medalje, šta ona u stvari nosi sa sobom. Tada smo te prvi put videli nasmejanu i sretnu i tada smo shvatili zapravo da taj fokus tvoj je bio put ka zlatnoj medalji, a sve ostalo je bio deo sreće. Ovim rezultatom si ispunila
sve želje i sva maštanja 60 godina bitisanja karatea na ovim prostorima. Ali ono isto što je fenomenalno, ti si jedina sportistkinja koja je u 2021. godini bila i evropski i olimpijski i svetski prvak i nisi izgubila ni jedan meč. Uz moje ogromno poštovanje prema velikom teniseru Đokoviću, prema Novaku, nažalost, to njemu nije pošlo za rukom. Da li si imala prilike da ga sretneš? Nisam imala prilike da ga sretnem tamo u Olimpijskom selu, mada sam jako želela da se upoznam, zato što ja sam njegov fan i neko ko prati njega i ko, naravno, kao po mom mišljenju, svi, ceo naš narod ovdje iz Srbije voli Đokovića, zato iz razloga da je čovjek neispisao istoriju svetskog sporta kao tenisa i inače sporta uopšte, jedna ozbiljna sportska veličina, i naravno da sam želela da ga upoznam i da ga vidim. Međutim, da se situacija da su oni izgubili na olimpijskim igrama i da je on odmah posle toga otišao. Bila sam jako tužna, u istom trenutku i uplašena, jer sad vidim ako je Đoković izgubio, onda kako je on izgubio to na olimpijskim igrama, on je čovjek koji pobeđuje sve. I ja sam sad razmišljala, sad će svi da gledaju mene. Jer sad svi očekuju od mene, mislim, svi smo očekivali, ja sam prva od Đokovića očekivala taj rezultat, s obzirom da je on već bio na olimpijskim igrama i da je uspeo neki kontinuitet da ostvari što se tiče njegovih samih takmičenja, i nekako ta olimpijska medalja je nešto što nekako ide prirodnim tokom. Međutim, dešava se situacija da on gubi i da Srbija ima samo jedno zlato, Milicu Mandić, koja je već osvajala zlatnu medalju i koja devojka zna da se nosi sa tim, i nekako, da kažem, očekujete od takve sportiskinje da donese opet nešto tako zlatno i sjajno. I i ja sada vidim i shvatam da u stvari oni će da se okrenu, da gledaju svi mene, sad svi očekuju od mene da donesem medalju. I moram da kažem jednu situaciju isto, to je bila 2019. godina, šalje meni moja sestra kao prognoze za olimpijske igre u Tokiju 2020. Jovana Preković zlato, pa Novak Đoković zlato i odbojkašice zlato. Tako su prognozirali Amerikanci, ne znam šta je bilo. Ja gledam, Bože me sačuvaj, mislim, ajde, Đoković se kvalifikovao, odbojkašice su donosile već medalju. Šta ljudi pišete vi, mislim, super, volim ja sebe, naravno, i ja sam u tom trenutku prvak sveta, ali malo je nešto meni to bilo sve preveliko, jer kako me stavljate me tu, opet krate i mali sporta i nismo toliko medijski propraćeni, nekako mi je bilo to sve nešto veliko da me dalje stavio u tu grupu ljudi koji će donesu zlatnu medalju. I ja gledam, Bože me sačuvaj, što radim. I onda ja shvatam situaciju kada sam otišla tamo na olimpijske igre, što se u stvari dešava, da se dešava ta situacija, i da sam ja onda prošla mi kroz glavu, dobro su oni procenili da će to tako da bude. Ok, možda su promašili za Đokovića, ali nije mu se posrećeno, nije mu se dalo nešto, nije išlo nešto, se nije tu poklopilo. Ja verujem da će se poklopiti nešto. Nekada je, možda i postoji razlog zašto nije to tako, ali meni je uvek on bio motivacija što se tiče tih velikih stvari, jer čovjek pravi velike stvari, i onako on je u jednom trenutku, ja sam nešto čitao, da želi da osvoji sve u celoj godini, da ima kontinuitet osvajanja. I ja sam isto tako sebi, ja sam, ako može on da postoji, što ja ne bih mogla, a ja znam koliko treniram, koliko radim, koliko se dajem svemu tome, nije toliko što se tiče te materijalne stvari ispraćeno kao u tenisu, ali Bože moj, ja ću da probam, pa nema veze šta bude. I ispostavi se situacija da posle olimpijskih igara, ono, svi očekuju, Jovana je ispisala istoriju karatea i uradila si nešto veliko, ok, evropski si, svetski si prvak, olimpijski si prvak, super. Mislim da je dosta ljudi očekivalo da ja završim sa takmičenjima u toj godini. Ja sam rekla, ma ko je da završim, ja ću sad, idem 15 dana da se odmorim, idem na more, išla sam na more sa sestrama, rasteretila se totalno od svega, oporavila se od cele euforije koja je bila posle olimpijskih igara, rekao, mene čeka svetsko prvenstvo. I to je situacija kada vi sad u tom trenutku nemate ništa, stvarno, ja ću da postanem prvak sveta, ali ja nemam nikakvu satisfakciju, nemam ništa, to je samo isključivo
zato što ja to volim, ja to želim i ja sam to žela, ja sam postavila u glavi sebi ciljeve neke i to je to. Ja sam rekla Roksandi dan posle olimpijskih igra, rekao ja ću njih, pobiću ih sve tamo na svetskom prvenstvu, jer ja sam toliko bila motivisana da cela godina bude tako upečatljiva, ubojita, da to iznesem onako kako treba, kako dolike, kako sam ja mislila da ja to mogu da iznesem, zato što znam šta sam radila, koliko sam radila i da sam ceo taj svoj talenat i sve ti ljudi koji su bili iz mene gajili sve to, negovali, čuvali i ja znam da to može, tako. Ja sam videla sve to i rekla sam, idem ja na svetsko prvenstvo i tamo mi je bio cilj, meni to je još veća motivacija bila da zato što je 2018. bilo svetsko prvenstvo, ja sam bila prvak sveta i meni je sad još veća motivacija da ja zadržim tu titulu. To me nekako ispunjavalo, to mi je davalo energiju, emociju i nekako i kada pogledam ljudi iz karatea koji su to uspevali, a nisu možda uspeli da osvoje zlato u olimpijskom, znači meni to je meni potvrda da ja to mogu. I i ništa, mi smo nastavili da treniramo isto kao pred olimpijske igre. Nastaviš da odmorila se, krećemo opet sve iz početka, radili, otišli na svetsko prvenstvo. Ja otišla tamo, nisam imala, da kažem, toliki pritisak. Osjećala sam pritisak, jer sam sad svi gledaju mene, ja sam olimpijski šampion, ja sam prvak sveta, jer tamo prvak sveta, ako ste u karatu prvak sveta, nosite zlatno kimono, imate zlatni vez ovde. I opet, no, nosite neko breme, nosite, sad svi gledaju u vas, ali ja sam toliko želela da opravdam tu titulu svetskog prvaka i da to nije bilo slučajno, nego da to stvarno iza toga stoji jedan ozbiljan karatista koji može da iznese i posle olimpijskih igara, kada posle te velike euforije, da iznese jednu veliku stvar. I da se vratimo olimpijskim igrama, osvojena zlatna medalja, dan posle, radost i tako dalje, i povratak u Beograd, doček u Aranđelovcu. Osjećaj. Koji je to bio osjećaj kad te čekaju toliko? Bilo, ja sam uvek, kad sam bila malo, onda kada sam krenula da idem na ta takmičenja i donosim, da je to mi bilo najljepši osjećaj, da me sačeka neko i kao da mi aplaudirao, carica, šta si uradila, međutim, dešava se situacija, vraćamo se sa olimpijskih igara i sad otvaraju se vrata i ja gledam mediji, znači... Na aerodromu, ja? Na aerodromu, da. Mediji, nešto previše ovih fotografa, previše kamera, previše svega toga. Znate i vi, karatisti nisu toliko medijski propraćeni, kao što sam rekla, i nemam ja. I ok, jedna kamera dođe, jedan novinar dođe, ispita me to što treba i ode, ali ovo je bilo previše, nekako sam previše svega, previše očiju je bilo uprto u mene i ja sam bila malo u šoku. Opet sam se nadala da će to da bude tako, zato što opet veliki uspeh. I to je bilo nešto neverovatno, mislim, sama ta medijska pažnja, pa ljudi koji su došli iz Aranđelovca, moj otac je organizovao dva autobusa iz Aranđelovca, dođu da me sačekaju, gde su svi nosili majice sa mojim likom, gde su me pozdravili, mislim, i meni i Roksandu pozdravljali, ja smo stvarno uradili nešto lepo, gde su svi bili ponosni, mislim, ne samo moji roditelji, nego ceo Aranđelovac je, to je njihova medalja, oni to tako gledaju, to je njihova, jeste tako. I tako da je tu bilo neverovatno i nakon toga mi ja sad treba da odem za Aranđelovac, da se spremim i da se vratim, da izađemo na balkon, naravno, a to ja o balkonu imam priču gde sam ja, ne znam, godinu dana pre toga šetala tamo pored opštine i ja sedim onako i rekla sam, popećeš se ti na taj balkon pa makar crkla. Jer prilika je sad i nikad, jer ja više prilika da imam neću. Olimpijske igre su prilika, ja sam morala... Ja sam nekako uvek postavila sebi te neke male, mislim, male cilje, nisu to male, to su velike cilje, a opet to me vuklo, to mi je davalo snagu da uradim sve što sam uradila, jer ja sam želela da se popnem na balkon, ali ja sam želela da to bude prelepo, da se to tamo prelepo osjećam, da to bude zlato, jer je mene to jedino činilo srećnom u tom trenutku. I ja kada sam... I sad oni su prozivali sve ove sportiste naša. Svi naši sportisti su već bili na balkonu i svi su oni donosili medalje i oni su pozdravljali na takve načine. Mi karatisti nismo imali takvu priliku nikad. Bez obzira što smo donosili, nismo na tom nivou bili.
I dešava se situacija sad, sportisti, Maja Ognjenović mirna, Tijana Bošković mirna, vaterpolisti mirni. Ja se tresem od energije, ne mogu da se obuzdam, hoću da skočim, ne znam šta ću da radim sa tom. Toliko je krenulo, toliko sam ispala iz kontrole, totalno, jer se dešavaju situacije neke kod u mojoj zemlji na kojoj sam ja jedva čekala, ali opet nije to karate, vi ste fokusirani, koncentrisani, pripremali ste se za to, nije. Ne, nego ovo je nešto, neka masa ljudi je tamo, hoće da vas pozdravi, hoće da vam aplaudira, hoće da vrišti vaše ime, hoće da vam kaže da ste najbolji. I u jednom trenutku oni prozivaju Joana Preković i ja, da sam mogla da skočim u masu, ne bi žalila ni jednog trena, ali s obzirom da se plašim visine, pa nisam imala hrabrosti ni toliko da priđem, ali sam osetila to, ja bih to nazvala božansko nešto, meni je to tako nešto uzvišeno bilo, da sam se prelepo osetila i s obzirom da sam to sve vizualizovala i da sam zamišljala da tako bude, doživjela sam još veću sreću. I nakon toga ništa, mi smo završili sa tim balkonom i sad mi odlazimo u Aranđelovac. E, tu tek ide šok. Ja sam sve ovo što je bilo na balkonu u Beogradu, ja sam to sve predvidela i nekako sam postavljala u glavi kako će to otprilike da izgleda. Ja dolazim u Aranđelovac, oni su organizovali autobus otvoreni i mi se penjemo tu i krećemo ka trgu. A to je 11 sati uveče. I dešava se situacija, voze sad i ljudi koji izlaze iz kuće u 11 sati uveče, koji trube, koji čekaju sa zastavama, koji pozdravljaju, mislim, oni pozdravljaju mene, ja sad kapiram da su oni samo su izašli mene i moju medalju da pozdrave i da iskažu poštovanje neko, i ja onda tek krećem da budem u još većem šoku, jer to sve u Beogradu nije bilo samo za mene, to je bilo za sve nas. Sensei Aranđelovac je bio pun ljudi u 11 sati uveče. Ja nisam, kako smo stigli do trga, i tu su organizovali binu, organizovali su, big band je bio, bila je muzika, oni su prenosili to, ceo balkon i kako sam ja pozdravila moje Aranđelovčane, to su se oni čuli i sad vi koja je to euforija bila, koliko su ljudi želeli da me ščepaju, da me pojedu celu, da me zgrabe, da me uguše od sreće, ljudi su plakali, vrištali, ja nisam uopšte mogla ni da pretpostavim da će tako nešto da se... Nisam mogla ni da vidim. Ja te stvari nisam mogla da vidim, onda sam ja bila u šoku. Ja kada sam izašla na binu tamo, ja sam ovako, nema, ne znam što da kažem, bio i vatromet. Ja vidim, oni svi vrište i sad, kao kad sam bila mala pa gledam, išla sam na koncerte i kao pozdravljam nekog pevača kog sam ja volila, i oni pozdravljaju sportistu. Mislim, meni je to prelepo, ja sam neko ko voli sport i koji voli da podržava sportista, ide i pozdravlja, ide i iskaže poštovanje, ja sam doživjela nešto fenomenalno, mislim, da medalja i ta medalja, ti ljudi koji su odvojili vreme da dođu da vas pozdrave i da uveličaju još vaš uspeh i da se osete kao da su oni deo tog uspeha, to je nešto neverovatno i opet ja kažem, u rangu sa tom emocijom koju sam ja doživjela na olimpijskim igrama, gde ja to ne mogu da opišem. Ja ne mogu da sad kažem kako sam se... Ja sam toliko bila šokirana, srećna, sve se pobrkalo u meni, gde sam ja... Nisam znala što da ne. Ja sam uzela onaj mikrofon, rekla, krenula da vrištim, jer ne znam šta ću više sa svojim emocijama. Tako da ja sutra dan, kada sam se malo smirila, kada sam odmorila, ja sam pravo iz aviona, išla na sve te događaje. Kada sam malo odmorila, rekla, čovječe, juče je bio pun grad i to su došli da pozdrave samo medalju. To nikad se nije desilo, to su mi pričali ljudi, samo Tito kad je dolazio u grad, tako su ga mislim, jel, shvatate, i onda ja tek ukapiram što sam ja uradila i kako su to ljudi doživjeli taj ceo uspjeh, doživjeli su ga kao svoj, a što i jeste tako, jer ja sutra kad sam prošetala ulicom, ljudi me uhvate za koju plaču, deca, vrište, plaču, grla me za ovako, uhvate me za nogu, malo neko dete me uhvatilo i vrišti od plaća, ne zna šta će, pa se zbuni, pa ne zna. I tako da su to su neka iskustva koje sam ja doživjela nakon te medalje i shvatila šta sam, to mi je nekako doprinulo da ja shvatim veličinu same medalje i šta sam ja uradila uopšte. Već pre toga smo saznali da karate
neće biti na narednim olimpijskim igrama, ni u Parizu, nažalost nije Los Angeles, i pitanje kad će ponovo karate biti. Kako vidiš budućnost karatea? Pa ja sam danas bila jako sam bila tužna kada sam saznala da karate ipak neće zadržati svoje mjesto, iako smo imali smo jednu ozbiljnu priliku i napravili jedan veliki korak ka tome da ustalimo svoje mesto u olimpijskoj porodici, u olimpijskom svetu. I ja tamo kada sam otišla na olimpijske igre, shvatila sam da u stvari stvarno kao sport zaslužujemo da budemo tamo. I bila sam razočarana jako, jer ja sam sedela tamo u olimpijskom selu i razmišljam, čoveče, kako je moguće da nismo uspeli da zadržimo mesto? Kako je moguće, koji sve sportovi, ne podcenjujem nijedan sport, nego samo kažem, taj karate je jako plemenit i lep sport i gledljiv sport i opet je borilački sport gde su generalno borilački sportovi jako gledljivi. Kako nije uspeo da zadrži mesta? Mislim, ja ne mogu, sportisti, ja sam sad sportista, ja gledam sa aspekta sportiste, mi smo uradili sve što je bilo do nas. I, mislim, ja gledam sa svoje neke tačke, ali kada sam gledala druge sportiste, ja sam gledala da su svi dali sve od sebe da prezentuju karate kako dolikuje da prezentuje onako kako treba jedan sport da se prezentuje i da zadrži mesto tu. I samo sam ponavljala, i meni je to, eto, to mi je bila jedna stvar koja mi se vrtala non stop u glavi, kako je moguće, zašto, kako je moguće. I onda sam sa tim pomirala, ja kao sportista sam uradila sve što je bilo do mene, postoje isto neke druge sfere koje se isto bave sportom, koje su isto morale verovatno da rade neke stvari da bi karate ostao tamo, ali nisu uspjele da se izbore. I onda sam bila razočarana i verujem da je mnogo ljudi i mladih sportista i sportista koji su u samom vrhu sportskih karijera bili razočarani. Tako da i onda vam je teško da vidite vi neku budućnost što se tiče samo... Ja sam budućnost videla tek kada je karate ušao u program olimpijskih igara i nakon toga doživite da se pobijete na tako jedan visok nivo i doživite da sa tog nivoa još osvojite nešto što je jako bitno i jako značajno, da se vraćate dole. To je jako deprimirajuće, jako bolno i tužno i zašto bi neki sportista koji doživa sve tako velike stvari se vraćao dole? Zbog čega? Mislim, naravno podržavam strast i ljubav, to ne može niko da ospori i to će uvek biti tako. Prvo ja ću da treniram karate ceo život, verovatno. Naravno, ne kroz takmičenje, ali ću trenirati. Ali pričam za neke mlade sportiste koji su videli. Super stvar što je karate ostao za mlade. Olimpijske igre za mlade postoje i organizovat će se. Ali opet, ne vidim nešto gde bi neko mogao da uradi ovo što sam ja sad uradila. Ne vidim. Zato što ne može. Neko nije uradio nešto što treba da bi karate ostao na tom mjestu gde treba i da bi ljudi mogli da se... Jer ja kao karatista, i neću samo kao ja, nego generalno svi karatisti koji su otišli, postavili su neki kriterijum i uslove kako doći dotle i na koji način. Ja sad imam... Da je karate ostao od 24. ja bi još više gazila i više se davala, jer to je motivacija, to vas motiviše i tera vas da budete bolji i da radite neke lepe stvari. Naravno, ne osporavam svetsku medalju, ja prva sam žela da budem svetski prvak i sve to. I naravno da mladi ljudi treba tako da razmišljaju, ali generalno karate kao karate će se vratiti na vratiti u neke vode u kojima je bio i pre. To je prosto tako, jer same olimpijske igre, kad kažete olimpijske igre, one vas izdvajaju, izdvojeni ste, jer nose drugačiju težinu, nose drugačiji pritisak, drugačije sve. Nije isti pritisak otići na svetsko prvenstvo i otići na olimpijske igre. Ne možemo svi da se borimo sa tim. I onda shvatate da ste vi na neki način u neku ruku posebni, eto, zbog tih olimpijskih igara. Ali verujem da postoji dosta mladih ljudi koji treba da se bore da postanu prvaci Evrope, da postanu prvaci Balkana, pa Evrope, pa sveta. Naravno da treba da to ima, ali treba postaviti, po mojom mišljenju, sad stvari. To je bilo jednom i to više možda neće biti i možda će biti nekada, ali opet da se vratimo na našu realnost, da više nećemo biti i da se fokusiramo na,
na ova takmičenja koja mi imamo i na ono sve što smo i radili i preolimpijskih igara. Dalje tvoj sportski karate put? Ostaješ li na takmičenjima? Neko ko je sve ovo osvojio i ko je sigurno na jedan način si se, da kažemo, i emotivno ispraznila. Da li posle odmora nekog od nekoliko mjeseci vraćaš li se nazad karateo i karate takmičenjima? To je teško pitanje, sensei. Ja sam mislila da mi je 2 mjeseca dovoljno da se ja odmorim od cele 2021. godine i nekako kako je vreme odmicalo i plus sam se još razbolela, imala sam koronu i bila sam u karantinu i nekako mi se to, se mi to otežava da se ja vratim u te vode u kojima sam bila. Jako mi je teško da nađem motivaciju, kao što sam vam rekla sad vezano iz olimpijskih igre, jer sam dostigla vrhunac nečega, postala sam i 2 puta evropski prvak i 2 puta svjetski prvak i olimpijski prvak, i onda mnogo je porasli su mi apetiti što se tih stvari, meni da je ostalo, da su ostali olimpijski, da smo ostali u programu olimpijski, ja bih sigurno grizla tamo, ali sada trenutno ne mogu kažem da ću da nastavim dalje, ali nisam sigurna ni 100% da neću. Ja. Mislim da mi treba još malo vremena, jer ne može nešto što 20 godina traje tek tako da se kaže, evo sad ja neću da idem više da se borim. Naravno, doživimo mi svi vrhunac u nekom trenutku, ali tako velike stvari ne mogu tek tako da se preseku i pogotovo u kratkom vremenskom periodu. Ja dajem opet sebi vremena da dobro razmislim i da sutra, ne znam, kad budem imao 40 godina, kad odem u penziju, da mi ne bude žao što nisam nastavila dalje. Tako da još uvek sam u procesu razmišljanja. Kvalifikovala sam se za svetske igre. Prvak sveta direktno osvaja za svetske igre koje su za sportove koji više nisu olimpijski sportovi. Tako da tu imam jednu jako lepu priliku da odem opet na jedno lepo i veliko takmičenje, ali opet još uvek 50-50, još uvek vagam, nisam sigurna i ne želim da pričam nešto ja sam sad definitivno završila ili ja definitivno nisam završila, zato što sam još uvek u nekom razmišljanju, ali čim budem 100% donela odluku da ću nastaviti da se takmičim ili neću, ja ću se javno obratiti. Da. Nalazimo se ovde u studiju izdavačke kuće Katena Mundi. Prikazali smo te kao sportistu, kao velikog sportistu i devojku koja je osvojila sve u sportu. Ali ima i ono pitanje, šta voli da čita Jovana Preković, kakvu muziku voli da sluša, šta radi kada ne trenira karate, kada ne razmišlja o karateu, vratila si se studijama i ajde da čujemo i taj deo. Pa evo, ja sam posle cele godine ove što iza mene, rekla sam sebi morat ću malo da se okrenem fakultetu, jer s obzirom da sam na fakultetu za sport i fizičko vaspitanje i plus imam stipendiju na privatnom fakultetu Unije Nikola Tesla, gde sam 4. godina i gde je vreme nekako da se i te stvari, da kažem, finiširaju i da se završe i nekako ja da se osetim kao jedna kompletna ličnost koja je i u sportskoj i akademskoj sferi uspela da ostvari nešto i nekako mi je to primaran cilj sad trenutno, pored naravno razmišljanja da li ću da nastavim karijeru ili ne, i nekako te normalne životne stvari koje svaki čovjek ima, ne znam, imam dečka 6 godina i nekako sam sa njim započela zajednički život koji nisam do sada mogla da započnem, završavam školu, čitam knjige od srednje škole, u srednjoj školi sam počela da čitam aktivno knjige, to je moja profesorka Marija Mladenović, ona će biti jako srećna ako bude gledala ovaj podcast, ona me onako, da kažem, lepo nagovorila koliko u stvari i objasnila koliko je lepo čitati knjige i nekako moja prva knjiga je bila Mi deca sa stanice Zo, to mi je bila prva knjiga, ne znam da li znate, ali jedna od omiljenih možda kad je Nietzsche plakao i Žudnje za životom, priča o Vincent van Goghu, o slikaru koji, da. Znate, mislim, ne moram da vam objašnjam, tako da, ali sam uvek fokusirana na te nekako životne priče, lepo mi je da pročitam neku životnu priču i životno dešavanja i pogotovo ta neka psihologija koja je meni jako pomogla u celom mom putu da
i usmerila me na koji način i kako da razmišljam. Tako da sam ja više fokusirana na te stvari. Naravno, što se tiče i struke, sada muku mučim da se vratim u što si fazan sa učenjem, s obzirom da sam 2020. položila samo jedan ispit, i to fiziologiju, gde sam stvarno muku mučila. Sa dva treninga sam se trudila da pokušam da izguram i to donekle koliko sam mogla, a sada sam onako malo više zagrižena za to. I ba, muziku volim, konstantno sam u nekoj muzici, volim te latinsku muziku, volim blues, jazz, volim narodnu muziku, volim tako sve pomalo da slušam, volim te, ne znam, to mi je nekako to, sve zavisi od raspoloženja, ne znam, kada mi se narodno sluša, pustim narodno, kada mi se sluša strana neka bude, kada volim da džuskam, pustim latinsku, ne znam, kada sam u nekoj depresiji, pustim Adele i kukam, i mislim, to je sve nekako promenljivo kod mene što se tiče muzike, ali što se tiče tih nekih životnih stvari, sada se trudim da se nekako vratim u normalu, bez obzira koliko sam se ja trudila da živim nekako normalan život, nije bilo moguće s obzirom koliko sam sebi postavljala visoke ciljeve, a sada se trudim i da izađem malo više sa društvom, da provodim vremena sa svojom porodicom, da idem u pozorište, da idem na koncerte, da se družim, da provodim malo više vremena sa svojim dečkom, da stvaramo neke nove ideje koje su možda dobre za budućnost. Tako da, ne znam, ja uvek sam sebe smatrala neko ko je prizeman skroz na zemlji. I sad ono, ljudi kada me sretnu kao, a, olimpijska šampionka, ja sebe ne doživljam uopšte na taj način. Doživljam neku osobu koja se uhvatila nečeg što voli baš jako da radi, gde je doživjela ljubav i strast i sve što je trebalo u toj sferi u kojoj se uhvatila, i radila samo to do maksima, davala sebe i doživjela taj neki uspeh koji je doživjela, i ništa, što nastavljamo dalje, što sad to je jedan deo mog života i idemo dalje da gledamo šta ćemo dalje, da li će to biti porodica, da li će biti nešto novo u sportu, da li će biti, ne znam, politika, mislim, sad ja nabrajam se neke stvari koje mogu da se dese, ja još uvek ne mogu i nije prirodno da ja sad sebe vidim, tu sam ja, ne mogu, ja moram da izađem prvo iz ove cele moje sportske priče i moje, da kažem, iz tog nekog uspeha da izađem i da pogledam realno stvari kako stoje i kako ljudi realno gledaju na sve to, i onda ja sa iz nekog ćoška da vidim, da pokušam da izađem i da vidim sebe gde sam i šta sam i šta ja to mogu. Tako da to su po mom mišljenju neke prirodne stvari i normalne koje se dešavaju svim normalnim ljudima, i svaki, mislim, ista emocija kad uradite nešto što ste se dali mnogo i sad postignete neki uspeh. Ne znam, ja sam žela, pročitam knjigu, meni je to super, ja sam pročitala knjigu i to je moj uspeh. Tako sam ja postavila i sve ove stvari. Jeste da je veličina samog uspeha malo drugačija, ali opet je uspeh. I onda sam ja tako sebe držala na zemlji, da ne letim, i imala sam sreću što su ljudi koji su bili oko mene su me dobro držali na zemlji, pogotovo Roksanda i Dragan. I naravno sestre, ne mogu da ih izostavim, i dečko koje, svi su me tako nekako kontrolisali, balansirali da mi omoguće da što više budem normalna, da živim neki normalan život. Tako da, eto, nije to sad neka, da kažem, komplikovana stvar. Koliko delo je da je komplikovano, i nije, opet je komplikovano ako nemate ljude koji će da vam pomognu da to izbalansirate. Za kraj moram da ti se zahvalim u ime svih karatista i svih generacija za ovih 60 godina, jer si ostvarila sve snove tih ljudi. I to je velika stvar. I ja znam da su se iskreno radovali. Mnogi od njih su se iskreno radovali tvom uspehu, i zato, po mom običaju, mora ti se poklonim. Joj, sensei. Os. Hvala vama, sensei. Brano, jel može tako? Može.